Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagojević, a sa nama je danas Nenad Gajić, autor bestsellera Slovenska mitologija i fantazijskog epskog serijala Bajka nad bajkama. Nenad je također doktor nauka, menadžer, producent, muzičar i svetski putnik. Dobrodošao. Te stvari sam bio, uglavnom, ali da, probao sam svašta. Bolje te našao. Možemo na ti. Dobrodošli. Nenade, recite nam, ko su bili stari Sloveni? Sloveni su grupa naroda koja danas pokriva 35% Evrope i dobar deo Azije. Tu su, znači, imamo istočne Slovene, to su Rusi, Belorusi, Ukrajinci. Južne Slovene, to je naša bivša SFRJ, plus Bugari, znači Srbi, Hrvati, Slovenci, Makedonci. Imamo zapadne Slovene, to su Česi, Poljaci, i imamo Lužičke Srbe, koji su poslednji ostatak sada već nestale germanizovane grupe, koja je nekad bila Baltički Sloveni ili Pomeranijski Sloveni, kako su se zvali, to su Sloveni. Oni Sloveni se u suštini nisu menjali od svojih, znači to što kažem da su danas, bili su i ranije, malo se menjalo možda mesto gde se bilo i brojnost, ali suštinski imamo taj jezik se nije mnogo promenio kroz vekove, tako da to su što su nekad bili, to su i danas. A kultura i običaj? Oni se tek vrlo sporo menju. Naravno, to ima određena evolucija, običaj i kultura, ali suštinski, to je meni baš kada sam za knjigu prikupljao materijal, bilo zanimljivo da čuvamo mnoge stvari iz velikih davnina koje ne znamo više ni da objasnimo, ali ih se i dalje pridržavamo kroz običaje baš. A kultura, da, ona je uvek prisutna i ona se uvek razvija, da kažem. Ovakve knjiga nije bila u antička vremena, nije u 7. veku. Evo jedno teško pitanje. Da li su se Sloveni doseli na Balkan? Da li smo ovde oduvek bili ili nešto treće? To je pitanje na koje nema baš jasnog odgovora, ali suštinski možemo da ispratimo dugu liniju. Ja kada sam, znači, pisao, moram da uvedem malo ovu knjigu. Znači, ja nisam pisao istorijsku knjigu, Slovenska mitologija knjiga, evo, to je ova knjiga, znači, za ovaj gledalci, to je knjiga o verovanjima Slovena, Srba i ostalih Slovena, i tome šta je ostalo sačuvano do danas, i to nije knjiga koja se bavi istorijom, mada morao sam istorijom da se bavim u određenoj meri, da bih napravio širu sliku o tome ko su Sloveni, gde su živeli, u kojim vremenima, gde sada žive. I ja sam tu, to tvoje pitanje dobro me navodi na dileme na koje sam i ja nailazio. Ja sam, znači, nailazio sam na stvari koje bacaju senku na istoriju koju sam učio u školi, jeli? I, naprimer, ja sam taj, znači, pisao o narodima Konstantina Porfirogenita, došao sam do, znači, zaključka gde on, video sam, to je, znači, zvanično da je to jedini dokument koji piše o doseljavanju Srba i Hrvata na Balkansko poluostrovo 626. godine. Međutim, ja sam čitao taj, da kažem, kao knjigu izdato, to je spisao narodima, originalno se zvalo De administrando imperio, upravljanje imperijom, znači, koji je napisao car za svog sina i navodno nije bio zvaničan dokument, i on ga je napisao u 10. veku o seobama koje su bile u 7. a o tom dokumentu nema zvaničnog pomena istorijskom do 16. veka. Imamo jedan ogroman jaz od 10 veka o kom se ne zna za taj dokument, znači on piše već po čuvenju o tim doseljavanjima, i ja sam čitajući tu knjigu na engleskom, to je neko izdanje iz 67. godine, još nije bilo, sad se umeđu vremenu pojavio i prevod na srpski, i to čini mi se dobar prevod ono što sam pogledao. Na engleskom sam čitao tu knjigu i nailazio sam na razne, i na grčkom, znači to je dvojezično izdanje, stranica na grčkom, stranica na engleskom, na razne jednostavno stvari koje bacaju senku na kvalitet tog dokumenta, jer on pominje to doseljavanje u tom veku, gde su Sloveni dobili dozvolu od vizantijskog cara da se, ili romejskog cara, kako bi tada rekli, da se doseli u
na ovaj prostor. Međutim, naišao sam na dva pomena gde se Sloveni pominu ranije od tog datuma doseljavanja, prilikom osvajanja Salone, to je onaj grad, znači odmah uz Split današnji, i ovaj, još ranije, to je bilo neko vreme pre doseljavanja, još mnogo ranije, tipa par vekova, pominju kada su prešli Rimljani na drugu obalu Dunava, da su sreli plemena Slovenska i Avarska, i to je opet mnogo ranije nego što ih doseljava, pa sam vidio da tu ima jednostavno nedoslednosti koje su se tumače na razne načine, ali mi je bilo zanimljivo da taj spis se smatra kao potpuno autentičan i kao istorijski izvor, a on sam po sebi jednostavno ima mana koje su nesporne, i onda sam jednostavno počeo dalje da gledam i onda sam počeo da primećujem mogućnosti za druge stvari. Eto sada, da li su se doselili? Ajde da uzmemo da jesu, na primer. O kojoj količini naroda pričamo? Kada uzmemo baš taj spis, znači spis o narodima, kaže za Hrvate, priča, znači car Konstantin Porfirogeni, da je ranije su oni mogli da prikupe vojske, sad ja nisam uspeo da odredim tačno koliko je to ranije od njega, da li to čim su se doselili ili vek kasnije ili dva, da mogu da prikupe 100.000 pešadinaca, znači vojnika, 60.000 konjanika i još negde 2600 ljudi u brodovima raznim, onda je kojim brodovima. Pričamo preko 160.000 vojsci, to je samo deo, to su nekršteni Hrvati, koji su znači još uvek pagani, veruju mnogo bogova, veruju, imaju ova verovanja o kojima ja pišem u knjizi, a kaže da postoji deo Hrvata koji su već pokršteni, koji su kada su primili hrišćanstvo, potpisali, zarekli se i potpisali sporazum gde oni garantuju da neće da ratuju van svojih granica i oni više neće da prikupljaju vojsku da je šalju bilo gde, nego samo mogu odbrambeno da ratuju, znači ne znam tačno koliko njih ima. Imamo Srbe kojih ima verovatno bar isto ili više, znači to samo ratnika. A ratnici nisu tu, ako smo imali seobu naroda, ratnici su to, imamo tri generacije, imamo i decu, žene, imamo stare, smatra se da otprilike konjanik ide na 4-5 ljudi, znači, a pešadinac čak na više, do 7 ljudi, zato što su pešadinci bili iz manje imućnih porodica, pa su više vezani za obrađivanje zemlje, ne mogu mnogo radne snage da daju. Tu pričamo o ogromnoj nekoj masi ljudi, tako da ako saberemo i te Srbe i te Hrvati, vojnike i sve ostale koji su išli iz njih, tu pričamo o stotinama hiljada ljudi, možda i preko milion. Kako se milion ljudi doselilo negde iz nekog predela iza Karpata za... trebalo da se dostavilo u nekom kratkom periodu, godinu dana, oni moraju da krenu posle zime i da stignu pre nove zime. Oni, znači, treba da pređu za, ne znam, to je nekih 150 dana u kojima oni mogu da organizuju te seobe. Pa to bi bila kolona od mesta polaska do mesta dolaska, kako bi napastali konje na kraju ako nisu vodili stoku, a vratno su morali vodili stoku za prehranu. To bi moralo se širi kilometrima, 100 kilometara da se raširi, da bi ta kolona ogromna koja vodi, znači, sve, i to samo za Hrvate. Sve to i Srbe. Znači, pričamo o doseljavanju Srba i Hrvata. To je, znači, ja sad sam sve to sabrao. Oni bi morali, to su predeli koji su pretežno šumski bili. Znači, oni tu nema mesta da se raširi u toliko, u tolike voda. Oni nisu mogli, oni su morali da nose zalihe hrane za tu seobu i kad stignu tamo pre nego što, kad sve zaseju, ne dobiju novu hranu, oni su morali da nose zalihe hrane ogromne. Oni nemaju mesta da nose vodu, oni su morali da nailaze na vodu pijaću na svakih nekoliko kilometara, da kažem, oko toga. To su sve stvari koje počnu da čoveka, ako malo razmisli, ako ne uzme samo zdravo za gotovo, da li je moguće izvesti jednu takvu masovnu... Mi sad smo svedoci uživo, znači, pratimo migracije već godinama, nekoliko godina. Zamislite da su svi ti ljudi, pričamo o milion ljudi, da se odjednom u jednoj godini doselilo samo ovdje u Hrvatsku. Znači, ja ne znam da li je to i sad u ovo vreme sa ovim metodama prevoza i metodama prehrane i svega ostalog, da li je moguće, a kamoli u neka ta vremena, prosto je teško zamisliti toliku, znači, masovnu seobu. Opet, neke druge seobe manjeg obima nije teško zamisliti. Nije teško zamisliti dolaske nekih organizovanih vojničkih grupa ili pljačkaških ili kako god, ili nekih bogatih porodica koje su praćene velikim brojem vojnika kao zaštita, to nije, ali to su seobe manjeg obima. Mi ovde pričamo, zvanična istorija kaže da smo svi došli ovde. Zašto bi taj narod koji može da ima zalihe hrane za godinu dana uopšte kretao nekud? Znači, to bi verovatno morala da bude neka katastrofa koja ih je naterala na to.
Zašto bi prelazili 1.500, kada kažu smo došli negdje iza Karpata, zašto bi prelazili 1.500 km? Verovatno se usput, ako su već mogli da imaju i hranu i vodu, možda su usput mogli da se negde smeste. Zašto su baš ciljano svi morali dođu? Dunav, prelazak Dunava za 1.000.000 ljudi bez mosta. Postoje neki, znači, mogućnosti da su znali da su bili prilično genijalni graditelji, pa da su napravili od, ne znam, 100, 200, 300 skela, ne znam koliko bi trebalo, pontonski most pa da pređu Dunav. Ali to je teško zamislivo za jednu zemljoradničku grupaciju. Dobro, možda su imali ljude koji su to mogli da urade, ali prelazak Dunava je posebna avantura, znači velika. Tu je, čitao sam rad na tu temu koji daje primjer kako se to u vojnim napredovanju Napoleona ka Rusiji, kako je na mnogo manjem rastojanju, sa mnogo manjom brzinom. Ovdje bi, ova grupa bi morala, koja se seljavala, da ide nekih 10 km dnevno. Napoleon je dobro, bio je u ratu, ali ovdje moramo da bi bilo slično. To je masa ljudi koja bi sigurno nailazila na neprijateljstvo svih naroda na koje nailazi uz put, jer to je masa koja jede sve pred sobom, kao invazija onih skakavaca. Znači, prosto je teško zamislivo da to, da će da ih dočekuju raširenih ruku ljude u nepreglednim kolonama koji dolaze da se kod njih pojedu i popiju, jeli? Kažem, taj primjer, Napoleon je izgubio od svojih 300.000 vojnika, 95.000 je izgubio na kratkom maršu, znači od 50 km. 52 dana, 100 i nešto kilometara, znači 2 kilometara dnevno, izgubio je već trećinu ljudi, od toga samo 10.000 u nekim dve borbe koje ima. Ostalo je sve bilo zaostajanje, verovatno dezertiranje, napadi sa, ne znam, bokova, ali jednostavno trećinu ljudi je izgubio. Tako da ta seoba meni je delovala kao jedan hollywoodski spektakl, znači da je to super lepa priča, ali nisam siguran da je dovoljno potkrepljeno. Onda gledamo sa druge strane, mi učimo, smo došli negde iza Karpata i Rusi su učili, samo da su u suprotnoj strani došli negde iza Karpata. Zato kažem, to je to naše mesto odakle su došle te silne mase ljudi, isto mi je teško odredivo. Možda i ja sam jednostavno, pošto nisam znao odgovor, ja sam u mojoj knjizi kao i u, to mi je bio najbolji način. Ja nisam suštinski za da potpuno revoluciju, da potpuno istoriju napisanu razbucamo i napišemo novu. Ali mislim da je možda ima dovoljno elemenata da se u tu zvaničnu istoriju doda pasus koji će da kaže da postoji druga mogućnost ili da navede problem ili fusnota ili nešto, samo da znači da jednostavno damo to što sam ja našao istražujući, što svaki istoričar pretpostavljam da zna, sad, da li hoće ili neće da razmišlja o tome, da se bar navede kao mogućnost, znači ti, da kažem, problemi, i onda sam ja, kad sam to video, počeo da nailazim na mnoge druge dokaze koji pokazuju da smo ovde mogli da budemo mnogo ranije, znači i mimo spisa o narodima koji sam već ima dve, da kažem, bar dva mesta na kojima se pokazuje da smo bili tu i ranije, Sloveni, i tako da ja na to pitanje nemam tačan odgovor, ali mogu bar da kažem da je doseljavanje vrlo upitno. Dobro. Recite nam nešto, da li možda postoji neki kontinuitet između kultura Lepenskog vira i Vinče i naših starih Slovena? Ja sam nailazio na sličnosti. Znači, ja sad, teško je tvrditi da je u to vreme da su živjeli Sloveni, ali da je to jedan autohtoni narod koji se razvijao i mešao sa nekim možda manjim migracijama i doseljavanjima, deluje kao realno moguće. Naprimer, taj Lepenski vir, znači to imamo, to su milenijumi, znači vrlo stara kultura, gde pre, ja ne znam, to je, ja mislim, 7000 ili više godina, znači, imamo, nailazimo na ta neka riboliko kamenje koje otprilike identifikovano najverovatnije kao da se je korišćeno kao za sidro, umjesto sidra, ali ono dekorisano, iscrtano u to neko riboliko božanstvo, kako bi mogli da ga nazovemo, što sam ja nailazio sličnosti na verovanja slovenska kasnije o vodenom duhu koji živi u svakoj većoj vodi, znači živo je sigurno i na Dunavu, priča u slovenskoj mitologiji, širom slovenskih naroda, taj vodeni duh, znači za svaku veću vodu se priča da je tu vodeni duh koji na dnu vode ima svoj kristalni dvor, on ima svoju reku, svoju vojsku od tačno 100 vodenjaka, on je jedan od njih. Oni dave ljude koji priđu moru ili koji se već, znači, njihovo, oni su suštinski tako, znači, jedna vojska koja utapa ljude, mada ja sam im dalje istraživao, oni mogu da imaju
namenu koja se izgubila prenošenja duša na onaj svet koji se priča da iza mora. Oni bi mogli da, da budu taj posrednik, kao što je u Grčkoj onaj splavar koji prevozi preko vode, da su, ovi, znači, da su u slovenskoj varijanti vodeni duh i ostali ti koji to rade, ali kažem, opis vodenog duha je takav, znači i njegovih vodenjaka, oni imaju kao ono kamenje, znači njihove kose su zbog rastinja verovatno vode, ali opisane živopisnim bojama, zeleno, crveno, one figurine imaju te, znači one su farbane. Ja sad ne mogu da spojim direktno šta je njihova svrha, ali vrlo podsjećaju kao neki način zaštite od vodenog duha i sačuvale su se do dana današnjeg. Neki imamo one vodeni duh, njega istovremeno zovu i vodeni đavo, Tartar ga je sačuvano kod Vlaha, naziv za toga, zovu ga i Kemza, što je meni smešno, to je vjerojatno kasnije i neke razne imena, ali suštinski je, on je, jednostavno, alasi su se branili od njega, imamo onu poslovicu koja kaže, ni đavo ne zna gde alas spava. Kad mislite ovo, zapravo, znači, pošto on mora da prespava negde uz vodu, dobro je da ne zna vodeni duh gde je on ili vodeni đavo, da bi ga ne bi utopio. Tako da, kada kažem, to je, eto, imamo neki minimalni kontinuitet koji ja ne mogu da tvrdim da je isti narod, ali kulturno nekako su se ta verovanja prenela kroz vekove toga. Znači, imamo u Vinči, ja ne varam, imamo tragove sahranjivanja ispod groba ili ispod praga ili uz ognjište malog broja ljudi, da li su to neki, znači, značajni ljudi bili ili, pošto su neki vjerojatno spaljivani, imamo, znači, mnogo stvari koje podsjećaju i kasnije na slovensku kulturu, kao da su tu već se pojavljivale. Sad, teško je reći da je to isti narod koji je prošao toliko vreme, ali nekako je to uspelo da se sačuva dobar deo te kulture i tih verovanja iz davnih dana. Da li kult predaka ima nekakve veze sa kultom svetaca kod Srba? Apsolutno ima. To je, znači, kult svetaca kod Srba. Srbi su, znači, hrišćanstvo primili dosta kasno, a u naše hrišćanstvo svetoslavlje, da kažem, baš pravoslavlje, je uneto, pa da kažem, možda čak i najlepši elementi stare vere su nekako očuvani u dobroj meri. I to je, taj kult predaka je sačuvao potpuno u slavi. Znači, ne potpuno, slava je porodični praznik kojim se slavi osnivač porodice, plemena. Znači, to je praznik koji se slavi prapredak. I zato se ranije, znači, sada već malo se to popustilo, pa i biramo slave. Ali ranije se slava, znači, pratila, kako je bila, moglo se po slavi da se prati veza, rod između jednog naroda, ali jednog cele porodice, čak i kada se raseje. I to je, znači, slava je taj porodični praznik koji suštinski slavi prapretka. I tu imamo mnogo detalja, na primer, kada se pije, pa se nazdravi, pa se odaspe sa strane, to je namenjeno precima, jer su se preci nekada sahranjivali uz ognjište, pa ispod praga, pa kasnije, znači, ne, ali ostalo je to da su preci uvek tu prisutni u kući. Mnogo toga je vezano za, mnogo običaja je vezano, znači, za to. Imamo kult predaka, vidimo u nekim stvarima u kojima ne bi pomislili da ih vidimo. Naprimer, običaj gostoprimstva, kakvi su bili ranije. Nešto toga je sačuvano i danas, dosta nije, ali kada je dolazio neznanac i negde u selo nađe se i traži da zanoći, Vuk Karadžić piše da ga primi bilo ko. Kaže, uđi, brate, slobodno za noći. Znači, to je bilo, gostoprimstvo je bio osnov svega. I onda imamo šta se radi u tom gostoprimstvu. Jedan od običaja je da se taj potpuno skoro izgubljen sad, ali imaju zapisi, piše Čajkanović još o tome, znači, da se izuje bos da mu se operu noge gostu. To je vezano sa kultom predaka, sa time, znači, da su preci u kući sahranjeni negde ispod praga ili ispod ognjišta, da ostaje snaga gosta koji bi mogao da bude. Mi imamo to verovanje, je bilo u teofaniju, da božanstva putuju svetom, pretvaraju se u ljude, i taj koji nam je došao možda je neko božanstvo, neki bog. I ako ga tu izujemo, operemo noge, možda ostane njegova snaga u kući.
onda šta se dalje radi? On se, ruče se sa njim, obavezno to je dalje ostalo, znači kad dođe gost, ponudi se da jede. Zato smo sada tako gostoprimljivi. Jeste, evo, mi imamo da popijemo i to, živeli, jel? Na zdravlje. Ponudi se hranom i pićem gost, jer to je najbolji način za uspostavljanje saveza. I tu imamo, znači, jednostavno, kult predaka je prisutan u mnogim običajima u koje čak i ne razmišljamo. Tako da rekao bih da je to jedna od ključnih odlika slovenske mitologije. Ona je, znači, zasnovana dosta na verovanju predaka. Imamo, ne znam, primorske crkve su pune darova koje mornari, to nije po hrišćanskom, koje mornari koji se spasu u Oluji, prinose da se zahvale, oni se nekad ne zahvaljuju hrišćanskom svecu tu, oni se zahvaljuju nekom drevnim koji ih je spasao od mora. Znači, jednostavno, imamo toga dosta. Da li postoji neka veza između slovenske mitologije i religije i mitologije drugih naroda, posebno, na primjer, arijevske religije? To pitanje, evo, treba će i malo duže da odgovorim, moram da odgovorim ga opširno. Kratak odgovor je, postoji, ali ono glavno ne postoji. E sada ću to da obrazložim ako mogu. Slobodno. Znači, postoji. Ako imamo to verovanje, da kažem, teoriju, to se izučava zvanično u Indiji, znači to su indoevropski narodi, da su u nekom periodu pre nove ere, 1600 godina, recimo, upali arijevska invazija, oni tako uči da su upali neki beli ljudi na sever Indije koji su im doneli u suštini i jezik, sanskrit, i vede, kao RG vedu i ostalo. Da li je to naša reč? Pa, ne znam, ne bih tvrdio. To nije pitanje za mene, nisam, baš je osetljivo pitanje, to bi bolje bilo da neko ko se bavi jezicima to odgovori. Ali, kažem, oni su, to se uči zvanično u Indiji. Ja sam, znači, čitao neke indijske radove koji se zagovaraju da li je to tačno ili nije. Kada gledamo hinduizam, koji su oni, kako su doneli kulturu, doneli su i to, znači o hinduizmu, on se prvo javlja u Vedama. Mi imamo zaista tamo, kao kod nas, imamo paralelu, imamo Boga koji stvara svet, a koji suštinski ne postoje hramovi posvećeni njemu, iako je on stvoritelj. Mi tu istu situaciju imamo sa Svarogom, ili to je isti Bog kao rod kod Rusa, koji znači stvara svet. Imamo takođe božanstvo koje vlada svetom, kao što je slično u slovenskoj mitologiji, Perun zauzima ulogu, pošto je naš stvoritelj bestelesno biće, on sanja ovaj svet i on nema, znači, pojavni oblik čoveka. Perun je tu, Perun njega predstavlja, on upravlja svetom. Imamo isto u hinduizmu, imamo božanstvo koje Višnu, koje, znači, istu tu ulogu ima kao glavno božanstvo svetu. Imamo taj dualizam koji imamo kod nas, Vesna Morana, to su, znači, boginja, da kažem, zime i proleća, leta, odnosno boginja smrti i života, znači, bukvalno antipod, imamo isto to i u hinduizmu, isto dve boginje koje su takve, znači, Kali i zaboravim. I Živa. Dobro. Imamo, znači, nisam siguran da je baš ona, ali nije ključno, imamo, znači, isti taj dualitet, imamo, kad pogledamo tako, ima sličnosti mnogo. Međutim, ima jedna ključna razlika koja možda govori da je ova, ja sad ne znam, ta teorija o arijevskoj invaziji, meni nije mi toliko bila, nisam se njome toliko bavio, jeli, pa ne znam, ali koja govori da možda i jeste tačna. Pazite, to je karma i dharma, to su termini iz hinduizma. Karma svi znamo, imamo, to je, znači, suštinski delo. Ako činim dobro, dobro će mi se vratiti. Ako činim loše, loše će mi se vratiti. To imamo taj koncept usvojen u zapadnoj civilizaciji. Međutim, dharma, to je nešto što mi nemamo, a to je u suštini zakon, to je pravilo, to je dužnost, obaveza. On se direktno vezuje na kastinski sistem u Indiji. Sad, nadam se da gledalci znaju, to je, znači, postoje kaste koje su, sad je nešto toga van zakona, ali suštinski, postoje kaste koje su nepromostive granice između ljudi. Neko iz jedne kaste vrlo teško prelazi u veću ili nikako. I dharma je zapravo obaveza da se služi toj kasti
u kojoj se nalazi, da se obavljaju ti poslovi, da bi se u drugom životu uzdigao na viši nivo. To je u samom korenu, da kažem, to je Buda malo posle u budizmu ublažio, ali u samom korenu hinduizma je ta dužnost, znači supremacija jedne grupe ljudi nad drugima. To je ovo što bi moglo da bude vezano. Mi sad imamo taj termin s koji ste rekli, znači arijevske rase, maksimalno zloupotrebljen kod Hitlera i kod nacista. Oni su, znači, celu svoju teoriju, ideologiju zasnivali na supremaciji bele rase, i to ne bilo koja bele rase, nego germanske i nordijske nad ostalim. I znamo do čega je to dovelo, do kakvih, znači, katastrofa. A ono što je sad zanimljivo, u slovenskoj mitologiji nema, slovenska mitologija je nekad bila religija, sada su verovanja slobodnih ljudi, nema tog koncepta pokoravanja nikome. Znači, niti, što je sad vrlo zanimljivo i mnogo je vezano, možda nije direktno, ali ja moram to da kažem, vrlo je vezano za ovo. Nas u epskim pesmama i ovako kao, znači, generalno odlikuje taj koncept junaštva, ali nas još više odlikuje koncept u kojem se ne priča čojstva. To je ono što se oslikava na, znači, junaštvo je da sačuvam sebe od drugoga, da se izborim sa njim. Ali čojstvo je jedan vrlo suptilan koncept koji se javlja samo na ovim prostorima, možda se javlja još negde, ali kod nas je baš istaknut, da sačuvam drugoga od sebe. Znači, to čojstvo, to imamo, ne znam, od epskih pesama, kada Marko Kraljević ubija Musu Keseđiju. On kaže, znači, nakon epskog boja, on kaže, ja o mene do Boga miloga gde pobedih od sebe boljega. Znači, on je bio bolji, nije trebalo da ga ja pobedim. Čojstvo je, su naši junaci koji probijaju, znači, Solunski front Srbi posle Golgote koju su prošli, i tada se pitaju, kada kreću u proboju, kome će noge stradaju, kako da ne budemo zveri prema onim, kako da ih sve ne pobijemo, kako da im ne uradimo ono što su oni nama, kako ne budemo zveri ili još gore od zveri, ono što su oni radili, što su prošli, nisu radili ni zveri. Ali to razmišljaju u trenutku kad idemo u smrt, da ako na proboj prođe, da ostanemo ljudi. To je ono isto što i patrijarh Pavle kaže, jeli, budimo ljudi, pa kako neko reče, iako smo Srbi, ali... I njegovo zagovaranje da ako treba da opstane Velika Srbija, a da bude zločin, nek propadne Velika Srbija. Ako treba da bude Mala Srbija, a da bude zločin, opet nek propadne. Ako treba da opstanem ja, kao jedini Srbin, poslednji, a da bude zločin, nek propadnem i ja, da ostanem čovek. Znači, taj koncept mi imamo i, eto, i u verskim institucijama i u epici i svuda, i on je prilično neprimenljiv za koncept arijevske supremacije jedne rase. Znate, mi imamo taj koncept, mi ne priznajemo nikoga za boljeg od sebe, ali ne tvrdimo ni da smo mi bolji od drugih. To je primetno u našem mitu, da kažem. I šta je tu, eto, da se vratimo na ovu istoriju, ako ispratimo one zločine u Srebrenici koji su radili za sebe ili za celo Srpstvo, ti ljudi su izdali taj, znači, bacili su ljagu i sramotu na te naše Solunce koji su razmišljali kako da ne budu zveri kad probiju i kad se vrate u svoju Srbiju. Znate, to je i na sve ovo što sam pričao. Ovu priču o Marku Kraljeviću. Naši najveći naučnici, znači Pupin i Tesla i Milanković, Tesla je prevodio tu pesmu, to mu je bila omiljena pesma baš zbog toga. On je tvrdio da ne postoji narod koji to može da kaže za sebe, da brine o svom protivniku. Sve to je, znači, često se u svojoj autobiografiji Pupin poziva na naše epske pesme, na Marka Kraljevića, a Milanković čak piše, posljednje delo mu je analiza pesme sa Markom Kraljevićem. Oni svi su fascinirani tim našim konceptom, znači čojstva, koji se kod nas često zanemaruje, a to je ono što razlikuje, jeli, Slovene od te zloupotrebe arijevske vere koja se, recimo, desila u nacističkoj Nemačkoj, koja razmišlja o... Imate, koji je njihov bio zvanični državni, znači... O tome pišu zapadni istoričari, to je sve, mislim, oni su hteli da imaju onaj svoj plan, da ceo taj deo slovenski, naš, do Grčkoj, jeste da
ceo deo tu nastale Nemcima i drugim narodima, oni su smatrali da Sloveni, iako u osnovi postoji da su i Sloveni, da kažem, Marijevcima, pet tipova nekih, ali ne, zvanična teorija, ja moram sad da se podsjetim imena, negde sam se čuo tog, ali zvanična teorija po kojoj je Hitler, znači on je nju usvojio, on je sve Slovene svrstao u neljude, podljude, subhumans, što bi rekli Englezi, zbog toga nije primjenjivao nikakve zakone ratovanja, nije smatrao da treba da se prema Slovenima da se poštuju ta pravila i prosto mi je neverovatno, Hrvati su pokušali u vreme NDH da se približe, da i oni budu arijevska rasa, oni su tada zagovarali teoriju da su došli sa Gotima i da su od Gota, da oni nisu, jel te, Sloveni, ali to, uprkos tome što je to bio zvaničan stav, tada nije zaživelo. Nemci su ih i dalje, Germani, nacisti su ih i dalje smatrali subhumans, odnosno nižom rasom, i samo su u slučajima kad su morali zbog nedostatka ljudstva, pa da popunjavaju te lokalne teritorije, tada su ih koristili, ali znači bili su potpuno, da kažem, zloupotrebljeni i uopšte taj, kada pogledam nekad, naiđem na taj koncept da mi sad, ne znam, Marijevci, Sloveni, pa se svrstavaju s Germani, to je potpuno ludo, jer Germani suštinski smatraju da smo mi, imamo suviše kontakata i mešanja sa Jevrejima i azijskim narodima i da nas treba istrebiti ili eliminisati ili preseliti, čak ne ni germanizovati, nego većinski, tako da taj koncept mi je bilo vrlo bitno da razjasnim da mi ne verujemo u slovenskom, ja nisam uspeo da nađem tragove da treba da budemo dominantna rasa nad bilo kim. Ne verujemo u tu našu supremaciju, samo ne damo na sebe. Eto, to je. Spomenuli ste malo pre Svaroga kao jedinog boga. Arapski pisac Masudi u 9. veku takođe govori da su svi Sloveni monoteisti, a slično kaže i Prokopije. Pa hajde malo da pričamo o tome. Da li su Sloveni monoteisti, načelno? To je, i jesu i nisu. Znači, mi imamo više bogova, ali ti bogovi kada se prati, eto, po slavi, pominjao sam slavu, se smatraju osnivačima plemena. Oni su praktično prvi predak, tako da nisu toliko božanski, vrlo su bliski i po karakteristikama. Oni su skloni gnevu i vole i opraštaju svom narodu. Imamo samo jednog boga koji zaista ima odlike boga kako ga zamišljamo u smislu hrišćanskog boga. Svemogućeg. Boga koji nije, znači, telesni bog, bestelesni bog. I to je, znači, Svarog. I to je jedan bog koji upravlja svim ostalim bogovima. Ali, opet kažem, to je vrlo zanimljiv koncept. To nema, direktno njega svi poštuju, ali niko najviše. Znači, jer svako pleme, svaki narod kasnije, znači, od toga su se razvili od porodice, preko plemena do naroda, ima svog boga koga najviše poštuje. I zato je dugo dovođen u pitanje i sam panteon slovenski, kad imamo u svakom kraju, malte ne, nije baš tako, ali to je da se uprosti drugog boga, kakav tu panteon imamo. A panteon je nestalan zato što svako slavi svog boga i ostale plus, ali uvek svoj bog najvažniji. Tu imamo, to je ostalo u mnogim, kaže, udala se Bogu iza leđa. Šta to znači? To znači udala se, nije više na području ovog Boga, nego je otišla kod drugog Boga, jeli? Imamo mnogo takvih stvari koje ukazuju da je bilo, znači, više bogova, ali da, postoji jedno božanstvo koje se ne uklapa u ova ostala, koja zapravo sanja, mit je da ono sanja, da Svarog ili Rod sanja ovaj svet, i da kada se on probudi, to će značiti kraj svega. Znači, sve što se dešava na ovom svetu, pa čak i ti bogovi ostali, je proizvod tog sna stvoritelja. Da, to je isto kao u indijskoj religiji. Pa, da, to smo rekli, da. Taj Brahman je to Svarog, ispod jedno te isto. Šta mislite, da li su Sloveni posjedovali neko pismo? Prilično sam siguran da je jasno. Mislite, posjedovali su ga Ćirila i Metodija, ali ja sam prilično siguran, ono što sam ja istraživao za moju knjigu, opet jedno istraživanje koje je trebalo da bude vrlo jednostavno, pa me odvuklo mnogo dublje nego što sam inicijalno planirao, je da jesu, da je postojalo neko pismo. Znate, tako bih na najlakši način rastumačio
neke zapise istorijske koje sam video, na koje obično, ne znam, ljudi reaguju ili ne. Znači, mi imamo da su Ćirilo i Metodije u 9. veku sastavili prvo slovensko pismo i krenuli svoju misiju širenja njega, jeli? A imamo neke zapise, ne mnogo kasnije, koje pišu, što bi rekli, neznabošci, odnosno ljudi koji još nisu primili hrišćanstvo. Imamo Ibn Fadlan, znači, koji ima zapis sa Rusima tog perioda. Znači, kada neki, on ide, on je emisar, poslanik, nije ni važno, znači, ali je tamo sa njima i zapisuje njihove običaje i prisustvo je smrti jednog iz grupe i koga spaljuju i njegovo ime zapisuju na drvo. I on to piše, znači on ne ulazi u problematiku, on samo piše to što se desilo, ali kojim pismom je zapisano ime pokojnika na drvo, ako govorimo o neznabošcima koji još nisu primili hrišćansko pismo. Isto imamo hram o kome se piše, mislim da Helmold, ako se dobro sećam, piše o njemu. Ili nije toliko ni važno. Hram starih, znači, slovenskih bogova, na kome on opisuje njihovu, kako je to, znači, kako je izgrađen hram, kako je divan, a kaže da je ispod svakog boga njegovo ime uklesano. Ja bih opet pitao, pa kojim pismom je to ime uklesano? Ja ne znam odgovor, ali mogu da vidim pitanje, da nešto se tu ne slaže najbolje. Ja nemam, znači, ja sam pošao u to bez nekog cilja da dođem do, da dođem do nekog odgovora konkretnog. Ja sam jednostavno želeo da vidim od kada potiče slovensko pismo, pa sam počeo da primećujem stvari koje se ne uklapaju u to, a kako bi rekao profesor Borivoje Radić, treba da, znači, cilj svake istorije je traženje istine, ma kako ona da bude, to je rekao u nekom, znači, ali ne neke isplanirane istine, nego istine. I ja sam zaista pratio taj dokazi na koje sam nailazio. Imamo Crnorizac Hrabar, monah, to je pseudonim za, često ga pominjem, kome je gledao na nekoj tribini, vjerojatno sam mu više i dosadio ovime, ali zaista to je dobar dokaz. On je sveštenik, monah, koji ne smije da se potpiše svojim imenom, jer je to tad izlaže se opasnost, te ga optuže za jeres, pa je uzeo pseudonim, dakle, Hrabri monah, Crnorizac Hrabar. I on piše o tome da brani pismena, znači slovenska pismena koja je sastavio Ćirilo. On ih brani, to su jedna pismena, i on ih brani, on kaže, pređe, to je, znači, ima to delo, može svuda, sačuvano je sasvim dobro, ima da se vidi, pređe Sloveni, ne imahu pismena, nego po crtama i rezama, čitahu i gatahu. Znači, nisu imali slova, ali su nečim čitali i gatali, jeli? Crte i reze. Sad smo rekli da su bila urezana imena ispod kipova bogova. Ja ne znam, jel to ukazuje da je postojalo nešto pre ili nije, ali to neko drugi možda treba da da odgovor na to, ali ja sam, eto, zapazio. I sviđa mi se, znači, to mi je zanimljivo, ova slovenska mitologija, evo opet da je pokažem, knjiga o kojima ovim stvarima pišem, je izašla pre, ja mislim, 7 ili 8 godina. Umeđu vremenu su se pojavili neki, ajde uslovno, mladi, pametni, obrazovani ljudi, koji su mnoga pitanja koje sam ja postavljao počeli da odgovaraju, da nalaze odgovore na njih, postavljaju teorije, da, znači, tako da, eto, da kažem, verovatno nije bio uzaludan taj moj trud i godine koje sam posvetio ovoj knjizi. Ali pismo, ne znam, ima taj deo, znači, imamo da je Ćirilo sastavio zvanično glagoljicu i vrlo brzo posle toga njegovi nastavnik, ko je Kliment i Naumbeš, što smo učili u školi, koliko je to, 20 godina kasnije, sastavio sasvim drugačije pismo, koje se zove Ćirilica po Ćirilu. Pa ne znam, prosto, sam koncept sastavljanja, znači, u to pismo je uloženo vreme, uložen, ne znam, novac, trud, da se razvrzu, da se knjige napišu tim pismom, i posle 20 godina pišu novo pismo. I to nije potpuno, ono nije slično, nije mala razlika između glagoljice i ćirilice, nije mala, nije to sada nešto... Ogromna, ogromna zapravo, skroz drugo pismo. Jeste. Znači, ako je neko već toliko uložio jedno pismo i sastavio ga, a sad njegovi učenici naprave potpuno novo, posle tako kratkog vremena, i to nije... I to se ne uklapa u kako stvari funkcionišu u realnom životu, da kažem. Ne znam, primer,
bi bio eto baš Nikola Tesla koji je uspeo da uvede neizmenično struju da se izbori s Edisonom, a kada je hteo da radi na bežičnom prenosu struje potpuno je stopiran jer su već uložene novci, infrastruktura da se ta neizmenična struja svuda pusti. Jednostavno ne može tako, znači pričamo o crkvenim misionarima, jednostavno nije to tako jednostavno, ne uklapa se nešto, ja ne znam tačan odgovor, ali ima indicije, piše u mojoj knjizi još šire o tome, znači kad je mogućnost i kad je glagoljica sastavljena, ali... Šta mislite, reste? Pa eto, ne znam, to sam nailazio neke zapise koji su sad... Svi ti... istorija je puna osporavanih zapisa, znači koji se... Ja, pošto se ne bavim istorijom, nisam mnogo se ni trudio da ih... da stajem na bilo koju stranu, samo eto sam zabeležio neke stvari koje su delo, koje potencijalno daju odgovore na pitanja. U četvrtom veku se pominje mogućnost da je sastavljena glagoljica, koju je sastavio. Ja sam to znači naveo kao otvorenu opciju koja mnogo baca svetlo logičnije. Sveti Jeran, ili tako? Da, baca mnogo logičnije svetlo na te događaje i na dešavanja nego da se to desilo u 20 godina dva pisma. Ima zapis iz žitija Ćirila. Mislim da je to napisano kad je umro Ćirila, kako se zove, žitije Ćirila, nego žitija Svetog Oca, nije važno, ali njegovo žitije, u kome se pominje da je on 850. godine sreo se u manastiru gde je bio sa pismom, citiram, na roš jeziku, kojemu je bilo vrlo blisko i on ga je, kaže, odmah naučio. Ja sad ne znam koje je to pismo, to bi mogla da bude glagoljica koja je već postojala, s kojim se on sreo tad. I zvanično je sastavljeno slovensko pismo po ugledanju na grčko, ali morate da se stavite u kontekst istorijski tad političkih previranja. Tada je širenje hrišćanstva na ne grčkom i latinskom jeziku bila jeres. Oni su radili vrlo osetljivu stvar, oni su bili pozivani, ja ne znam, mislim, tri puta da se pravdaju da to što rade nije jeres, da se drže, znači, hrišćanske vere. Oni nisu mogli sve i da su hteli da kažu da se ugledaju na neko slovensko pismo kad sastavljaju svoje, morali bi da kažu da se ugledaju na grčko. Sad ja ne znam da li su oni, da li je to bila glagoljica ili šta je to bilo, ali to je zapisano, to su znači žitije, ono što je život Ćirilov je, su pisali crkvene knjige, sačuvano da se sreo sa pismom na roš jeziku koje odmah nauči, iako ga ranije nije sreo, bilo mu je jednostavno, eto. Kažete nam nešto o slovenskim bogovima, koji su najznačajniji? Prvo božanstvo koje je taj stvoritelj stvarao sanjao je, eto, baš bog Srba, znači identifikovan kao pod raznim nazivima, Svarožić, nekad su Svarožić i svi bogovi, nekad samo prvostvoreni miljenik, ali suštinski daj bog je najsačuvanije, daž bog, dažd bog, to je zanimljivo... nacionalni, taj stari bog, i Srba i Rusa. Znači, ako uzmemo da su daj bog i daž bog isto božanstvo, a po svemu što sam ja istraživao, jesu. Ja sam se to, moja glavna uloga je ovde bila da sumiram mnoge izvore i mnoge druge radove, mnoge druge tumačenja u jednu koherentnu celinu, jer sam zaključio da, iako učimo mnogo i o grčkoj mitologiji, i o rimskoj, u školi znamo ove bogove, a nismo znali mnogo o našim bogovima, ja sam se uglavnom trudio da to filtriram u jednu koherentnu celinu koja može da se čita kao grčka mitologija, koja je zato tako popularna, kao skup priča o tim, znači, starim verovanjima. I, eto, naše božanstvo, daj bog, je bog sunca, koji ima svoje otelovljenje, kao dosta slovenskih božanstava ima to neko svoje otelovljenje, kao Hromi Vuk, to je, znači, njegov, nekada, znači, Hromi Dabat su pričali, odatle čak i od tog mitskog bića, čak i Hromi Dabat, Mickey Mouse, ne znam da li to znate, je dobio ime po tome. Znači, on se ne zove na engleskom Hromi Dabat, nego samo kod nas. To je proces koji je posle, znači, došao, ta stara božanstva su u primjenju hrišćanstva gubila svoj stari sjaj i trudili su se
naravno, hrišćanski misionari da ih u potpunosti demonizuju, da ih svedu ili u niža mitska bića ili da im dodaju što više negativnih osobina, a nije bilo teško, jer i u našim starim verovanjima ti bogovi su bili vrlo slični ljudima, imali su vrlo mnogo negativnih osobina. I onda nije bilo teško im i dodati još malo i tako da, eto, daj Bog je to božanstvo koje je nama bitno. Perun je bitan svima, a ima i posebno, znači, on je bog groma i on je taj, da kažem, ima neka priča koja ne znam koliko je, da je on da je prvo bio daj Bog, pa je onda Perun preuzeo kao bolji u tome to, da kažem, predstavljanje svih bogova na ovom svetu. Imamo, kao, znači, Perun koji je, znači, eto, glavni bog za ovaj svet, imamo Crnoboga kao njegovu kontradikciju, kao boga donjeg sveta, boga usmrtitelja, onoga koji uzima duše, znači onoga koji opet, koji bi po našim ljudskim merilima bio zao u mitologiji, ali pošto bogovi nemaju ljudski moral, to je jednostavno njegova funkcija. I ja sam po tim funkcijama uglavnom bogove, jer svaki bog ima neku, svi su bogovi ratnici, manje više, svi brane narod koji u velikim krizama, ali imaju uvek neku dodatnu funkciju po kojoj se može prepoznati da je isti bog. Tako, na primer, Perun je bog groma, pa imamo sad, kad gledamo, ima nekih toliko očiglednih i Perkun, i Perkunla, i Perin, i Pirin, i vidite da je, a isto sve bog groma, je li to moguće da je šest božanstava? Ja sam mojom logikom došao do zaključka da nije, da je to isto božanstvo koje se zove različito, male su varijacije na različitim prostorima, a vrlo je zanimljivo da objasni zašto se zove, nije to ni tako slučajno. Postoji verovanje o tabuisanju imena, da se Bog može zazvati u pomoć samo ako mu znamo ime. A sve ove hronike s kojih izvlačimo do poznog perioda su pisali stranci, strani misionari, hrišćanski misionari, biografi velikih nekih osvajača, jel? Znači, ljudi koji po prirodi stvari nisu zainteresovani za slavensku veru previše, ali ja to poslom zapisuju šta je. Ako pitaju narod kako se zove glavni bog, a on ne smije da mu kaže pravo ime, najlakše je u trenutku da improvizuje, da izmeni slovo 2, 3, 4. Ja mislim da su odatle, to je moje mišljenje, ne mora znači da je tačno, da su tako te varijacije nastajale. Jer oni su pitali, znači, kako ljude, kako im se zove bogove, ne smiju da im kažu kako. E, zato imamo možda kad je bilo smišljeno i neka potpuno različita imena. Sad to, znači, Svarog i Rod, to su različita imena, a imaju sličnu funkciju. Pomenuo sam, ovo je zanimljivo, znači, Vesna i Morana, taj koncept smrti i života, zime i proleće, leta, znači, cvetanja, to su dve boginje koje su ženske, koje su imaju jedan krug koji se nikada ne prekida, gde jedna može da se pojavi tek kada druga nestane. One su u tom smislu, ne mogu da budu u isto vreme na isto mesto. Tako, ima dosta. U stvari, nema ih dosta. Ima ih tačno koliko sam ih identifikovao, ali... A šta bi bilo možda sa đavolom u slovenskom mitologiji? Da li ima neki pandan tome? E, eto ga. Hrom i Daba, o kom smo pričali. Naše vrhovno božanstvo. Pa... Đavo u mitologiji slovenskih naroda praktično nije postajao do primanja hrišćanstva, a onda počinju da se dodeljuju epiteti koji bi se dodelili đavolu starim božanstvima, obično kod nas, daj Bogu, znači obično ono božanstvo koje je najznačajnije za to mesto gde se nova vera uspostavlja. Kod nas ima mnogo sačuvanih poslovica koje, ako ne znamo, ovo deluju potpuno nelogično. Kaže, Bogu i sudu nije vjerovati. Zašto Bogu u hrišćanskom nije vjerovati? Potpuno je... Kaže, ni đavo nije tako crn kao što ljudi govore. Opet potpuno... Zašto? Đavo je primio u smislu, znači, demonizovan je Hromi Daba, znači, Hromi Vuk, mitski predak Srba i Rusa, znači, pošto mislimo da je isto božanstvo, a jedni i drugi smo se, jel te, doselili sa istih prostora, kako kaže zvanična nauka, to je to božanstvo, ono je u tom smislu demonizovano i ono je u tom smislu primilo sve ostavljeno od đavola, ali nije u narodnoj svesti uspelo, znači, svesti naroda slovenskih, nikad đavo nije uspeo da dobije toliko negativne elemente, baš zbog toga, što je nekako uvek mešan sa starim bogom.
Hrišćanski misionari su dosta pokušavali da iskorene paganizam kod Srba, ali nekako nisu uspeli. Zašto je to tako? I koliko su uspeli da iskorene? Pa, imamo taj, tu osobinu da dobro čuvamo kulturu i možda ta verovanja koja imamo, čak i kada zaboravimo šta tačno radi. I zato smo sačuvali sećanje na sve, znači na stare bogove i na sve ostalo u čemu pišemo u slovenskoj mitologiji, jer imali smo prvo dosta period kada smo bili pokoreni po Turcima, što se kaže 5 vekova, nije baš 5 vekova, ali imali smo, znači dugo smo bili porobljeni. I u tom vremenu, to je bilo vreme kada hrišćanstvo nije stiglo da pusti dublje korene ovde, dok je katolička crkva imala mnogo više vremena za svoj misionarski rad, i narod je negde u toj odbrani, jer hrišćanstvo nije bila podržana vera u Osmanlijskom carstvu, narod je negde krenuo da meša sve to što je postojalo. I sve je to zapisano brzo, znači Vuk Karadžić je zapisao vrlo brzo po, da kažemo, oslobođenju. I mi imamo, znači, u narodu to sve što se održalo, izmešano sa hrišćanstvom, je zapisano i može da se identifikuje. Nije samo Vuk Karadžić, i drugi ljudi su pisali, ali to ovo je lak primer da se zapamti. I imamo na mnogo slučajeva hrišćanske crkve prve su dizane na mestima gde su bili stari hramovi slovenskih božanstava. Imamo mnogo slučajeva da uz crkvu je negde drvozapis koje je direktno, znači, pagansko, ne znam kako da nazovem to, verovanje je, znači, verovanje u hrast, to je direktno vezano, hrast je drvo boga Peruna, boga groma. Imamo taj tu izreku, ne valja se krstiti dok grmi. Što se ne valja krstiti? Tako smo mi primili hrišćanstvo, zato što taj stari bog može da se naljuti za, na to što smo ga ostavili ili zapostavili. Zato nema, znači nema mnogo, ali ima dovoljno da uspe da se rekonstruiše stvari i starine. I mi smo, najzanimljiviji su mi recimo običaji. I to oni, običaji su uglavnom vezane, imamo 3 najznačajnija datuma, logična, rođenje, venčanje i smrt. I mnogo, mnoštvo običaja je vezano za svaki od ovih datuma, od ovih, nisu to datumi, trenutaka, jeli, u životu svačijem. I skoro svi, danas ih se pridržavamo, ajde da ne kažem svi, možda ima i neki moderni, ali skoro svi su iz slovenskog porekla, paganskog, znači, direktno. Evo, reći vam, znači, ovo su sad, ponovo kažem, sve stvari koje ja pišem i u knjizi i pričam na svojim tribinama i promocijama, ali ovde sad bitno, ovde smo, imamo dug razgovor, pa ću ponovo da ponovim. Naprimer, kada se prenosi mlada preko Praga. Šta je to? To je slovenski običaj. Ispod Praga su nekad bili sahranjeni mrtvi. Unosi su porodicu neko nov. On ne sme da uvredi pretke zgazivši na Prag. Mi ga prenosimo preko i onda ćemo kod ognjišta da ga uvedemo i onda će i onda bude član porodice. Mnoštvo takvih stvari, znači, da ne prepričavam sad baš sve običaje kroz koje prolazimo, ali su skoro svi imaju... Možete reći još neki zanimljiv, na primjer. Pa evo, na primjer, sahrane. Sve tu, na primjer, zašto se pušta brada? Zašto se nosi crnina? Zašto povorka staje na svakoj raskrsnici, ali se ne osvrće? Zašto se vraća nazad drugim putem? Zašto se postavlja nadgrobni spomenik? Zašto se nekad pored nadgrobnog spomenika ukopa Glogov trn ili kočić? Niz verovanja. Zašto se slavi 40 dana? Evo, krenite redom, objasnite nam. Niz verovanja koje su vezane za to da mrtvac može da ponovo živi, da se povampiri. Sve do jedne zaštitne mere. Maskiramo se, puštamo bradu da se vrati da nas ne prepozna. Oblačimo crninu, ne nosimo više svoje standardno odelo. Zavaravamo trag, pošto ga vodimo na groblje. Stajemo na raskršćima, ne osvrćimo se iza. Raskršće su inače mesta gde se skupljaju nečiste sile, pa tu mora da se zastane svaki čas. Vraćamo se drugim putem. Kamen, da prihvati dušu, ako može.
Glogov Trn, jel se priča da preko Trna neće vampir da izađe. 40 dana, period kome vampir može da se povampiri ako ga preskoči čovek ili neka životinja, kada može da poprimi oblik te životinje, a ili inače, znači da izađe kroz neku rupicu u grobu, kada grob raspukne, on izađe, sve do jedne zaštitne mere i svih se pridržavamo. Znate, to je ostalo, ja, na prvoj sledećoj svadbi gde budete, svadbi, sahrani, gde budete, pitajte troje ljudi, niko neće znati, nam kaže, ali svi znaju običaje, ali niko ne zna zašto su to običaje. Ja sam se trudio da te običaje raspletem i objasnim u svojoj knjizi i da i posle, znači, sve to isto primenim. Svet, jako vam pišem, znači, bajka nad bajkama je moja, vi ste rekli, epska fantastika. Znači, to je u suštini, da, fantastika bazirana na epici slovenskoj, na našoj mitologiji, to je pozadina svega, znači, bazirana na našim narodnim pesmama, a svet se bazira na tome kako je nekad izgledalo. Ja sam pokušao da napišem nešto što je direktno vezano za ove prostore i na taj način originalno, ne nama, ali originalno bilo gde, sem ovde. Mi sad te pesme koje obrađujem učimo, vi ćete znati deo ovoga o čemu ja pišem čitajući knjigu, ali ne celinu, to je najznačajnije. Tako da, eto, ostalo je mnogo tragova. Ima jedno zanimljivo pitanje. Vi ste u drugoj knjizi pisali o onoj velikoj bitci koja je podsjeća na Kosovsku bitku. Da. Da li bojevi imaju posebno mesto u našoj mitologiji? Ovo je drugi deo moje planirane trilogije, čiji treći deo upravo privodim kraju. Moja trilogija, rekao sam, bazirana na našoj epici. Znači, bajka nad bajkama je direktno vezana za naš pretposlovski, kosovski i pokosovski ciklus i neke pesme i bajke i priče još mimo toga koje su meni bile zanimljive i lepe za prenošenje. I ja sam ispratio u to u nekoj meri istoriju našeg, jer i te pesme prate istoriju našeg naroda, ali kao što će svaki istraživač da vam kaže, da te pesme nisu, ne prate istoriju u potpunosti. Ja sam naš mit rekonstruisao prema pesmama. One su meni, kako sam jedno mesto rekao, kanon, ono što ja ne menjam, ne istorija. Znači, bajka nad bajkama je fantastika, ja ne moram da se pridržavam istorije, a želim da se pridržavam naših epskih pesama i naših pripovedaka i bajki. Znači, želim to da koristim kao materijal. I ja zaista uzimam suštinski cele delove i sklapam ih u jednu veliku slagalicu gde sve to dobija jedan širi smisao i značaj. I odatle ta borba koja se, znači, naravno, mi imamo ceo ciklus pesama posvećen dešavanjima pred, za vreme i posle kosovskog boja. Kod mene je to boj na, ne na Kosovu polju, nego na širokom polju i ne odgovara istoriji, ali odgovara našem mitu, skoro u potpunosti, i odgovara široj priči koju ja gradim oko toga, jer ja, znači, imam niz, ja pratim dešavanja određene grupe ljudi i gde je taj boj jedna od, znači, ključnih stvari. I jednu veću, taj boj je samo, znači, deo jedne veće celine, većeg sukoba, znači, ali najveća bitka u celoj trilogiji je ta, znači, bitka, i potpuno je slična onome kako je opevana u pesmama. I, ali nije to ta, znači, ja ne pišem u ovoj knjizi, ovo nije istorija, ovo je fantastika, i ja, znači, koristim našu mitsku predstavu o tom boju, da na taj način ga predstavim, a ne istorijski. Mada imam, znači, pozivam se ponekad i na Maričku bitku, ja sam je samo vremenski približio da bi bila u životu mojih junaka, ali sam, recimo, u dobroj meri ispratio neke istorijske spise koji je taj prilično spektakularna bitka bila i ja sam je preneo na prilično adekvatan način, ali sam, znate, imam slobodu da menjam imena, da se bolje uklope u neke mitske, znači ja koristim imena mitskih gradova nepoznatih ili poznatih gradova koji sad nisu to što su, kako se, znači jednostavno više pratim mit nego što pratim istoriju u tome, a naravno kad zatreba ubacujem istorijski da bi jednostavno to imalo veći smisao. Koja je uloga bojeva u našoj istoriji? Zašto smo mi toliko vezani za naše junake, sukobe?
mi veličamo, eto, taj moment kosovskog boja gde, verovatno, pričalo se da smo ga izgubili, ali nismo mi tako brzo pali pod tošku vlastnost tog boja, tako da je to bilo, pa, što bi rekli, remi u šahu, ali prosto mnogo je tu ljudi izginulo, nas je upropastilo, ali nisu ni Osmansko carstvo nije mnogo bolje prošlo, jeli? Ja kod mene inače to zovem Hursko carstvo, ali kao Huni, kao Osmansko, kao neka mešavina svega, jer ti naši bojevi, mi imamo mnogo pesama, ajde da se ne držimo samo najvećih boja, mi imamo mnogo tih malih pesama o malih bojevima koji uvek se baziraju na nekoj od ove stvari koje sam rekao, junaštvu, čojstvu ili obe stvari. Znači, ili kako smo mi pobedili nekoga, ili kako smo pobedili boljega od nas i nismo se obrukali. I važno je... Pouka. Pa da, pouka je važna. Svaka ta pesma nosi neku pouku koja je značajna. Ne znam, meni je bila vrlo... Ajde, imamo tu pesmu koju su svi voleli, koju sam rekao veliki naučnici, Marko Kraljević i Musa Keseđi, ali imamo, meni je fascinantno, mislim, ženidba cara Dušana sa Milošem Vojinovićem, koji i nizom njegovih poduhvata na nivou Herkula i najboljih holivudskih spektakala današnjice, znači šta on radi da bi spasao svog ujaka koji čak i ne zna da je on to, on je prerušen u čobanina. Ja sam, znači, fasciniran takvim pesmama koje veličaju. On je, imam lika koji se zove Baš, znači, to je lik iz te pesme, Miloš Vojinović, koji je, mi imamo, sad vrlo je to teško da objasnim ukratko, pesme naše, epske. One su prepevavane s kolena na koleno, one su vremenom gubile deo starog, znači, nanošen je uvek novi sloj preko starog. I ja sam se uvek trudio u ovome što pišem da ih vratim, da pokušam da ih vratim na početno stanje. Daću vam jedan, evo, baš zanimljiv primer kojem piše Čajkanović, pa mi je lakše, znači, neko drugi je pisao, ne moram ja, znači, da, ali tim, baš se time bavim, znači. Kada imamo smrt devet Jugovića, znači, šta se dešava? Imamo majku koja čeka vesti i moli Boga, tako kaže pesma, da joj da krila da odleti na Kosovo. Ona dobija krila, leti na Kosovo, vidi sve svoje mrtve, znači i svog muža i svojih devet sinova. Ona ne plače, što je potpuno protivno normama tog vremena. Uzmite kao kontraprimer pesmu kada... ženila, kad sve junake na broj nabrala, do tri svoja dobra ne nabroj, prvo dobro Đurđa gospodara, drugo dobro ručnoga đevera, treće dobro brata rođenoga. I šta je uradila? Za Đurđem je kosu odsekla, za deverom lice nagrdila, za bratom oči iskopala. Znači, to je nivo žaljenja neverovatan. Imamo kontraprimer, majka dolazi, vidi sve svoje mrtve i ne reaguje, ne plače, nema, znači... Narodni pevač, to je prepevavano, u jednom trenutku dodaje, on ne zna više, čak vidite i stilski razliku u tom stihu, ne zna više da objasni šta se dešava sa njom i on na kraju dodaje stih u kome njoj prepukne srce. On ne zna da objasni to, nego da ona to nekako držala u sebi i prepukle srce. A sad se vratite unazad pa da skinemo novi sloj istorije. Šta imamo? Ona ima krila. Ko ima krila u našoj mitologiji? Lepa žena, Vile. Ona je Vila. Ona leti tamo da vidi šta je sa njenima. Vile ne plaču, vile nemaju ljudski moralni kodeks, niti se pridržavaju ljudskih pravila. Ona je, znači, tu, ona vidi svoje mrtve, mi ne znamo sad kako vile to doživljavaju, vjerovatno je tužna, ali ona ne plaču. I cela ta slika dobija potpuno logičan, uopšte više nije čudna, i to je, ja sam se tako trudio, znači, da sve pesme koje koristim pokušam da vratim u oblik na koji mislim da su mogli imati na početku i da ih tako iskoristim u svojim knjigama. I tu su ti bojevi, su uvek tu kao neka pouka. Uvek su, znači, i ti manji, i ti veći, i na kraju, znači, svaki megdan nešto dublje u sebi nosi, a i zanimljivo. Cilj je bilo vaspitavanje omladine.
Tako, tako stavimo, pa može se reći da. To si danas radi mi. Da, ali... Osnovne škole učinu. Ali da bi preživelo vekove, mora da bude i zanimljivo. To je postulat po kome i ja pišem svoje knjige. Mogu da imam najveću istinu ili najbolju priču, ali ako je ne predstavim dovoljno dobro, ona neće dobro proći. I sad to je, naravno, pisanje subjektivno. Uvek ima ljudi koji vole, koji ne vole, ali ja se trudim da ono što ja napišem bude najbolje što ja mogu u tom trenutku. Uvek. Poznate da su da se hrišćanski praznici slavili, to je da se slave u isto vreme kada i paganski bogovi. Da li su možda neki hrišćanski sveci preuzeli epitete starih božanstva? Da. To je i kod nas. Znači, kod nas, recimo, slava je ono što je specifično za... Javljaju se u tragovima praktično kod svih Slovena. Imamo dan predaka kod Rusa, imamo, znači, ali kod nas je baš očuvano potpuno. Ali imamo mnogo drugih običaja koji su, nisu vezani samo za Slovene, nego se javljaju svuda u hrišćanstvu, da imamo taj praznik nepobednog sunca koji je bio, na primer. To je proslava Božića. A ono što obični ljudi koji ne istražuju o tome, obično polaze da je Božić u potpunosti hrišćanski praznik. Ali kada krenete unazad, vi vidite da je Božić usvojen kao praznik tek skoro 4 veka posle Hrista. Vidite da je bilo mnogo otpora tu, da su hrišćani smatrali da je obeležavanje nečijeg rođendana jeres. U evanđeljima, u 2 ne spominju rođenje Hrista, 2 ga spominju, ali nema datuma. I ne znamo kad je Hrist rođen. Negde leti, jun, jul, zbog čuvanja ovce na... To možemo da rekonstruišemo, bravo, po tim stvarima, kada je, znači, bio, ali mi ne znamo zaista, nije zapisan datum. Baš to je jedan od argumenta zašto Božić nije kad se slavi, je da ovce ne bi mogle u zimu, nema razloga da budu na ispaši tada, ali ajde, ne... Zašto je baš taj datum usvojen? To je bio, znači, praznik kada se slavi trenutak, znači, od koga dani postaju sve duži, nepobedno sunce, znači, dan je bio sve kraći, onda ima taj datum nakon koga, kratkodnevica, jeli, nakon koga ponovo sunce jača. I to je direktno dan, pošto je u pitanju sunce, koji je vezan za daj Boga, Boga sunca i našeg Boga, znači božanstvo osnivača srpskog i ruskog naroda, suštinski, koji je direktno vezan za taj praznik. Šta se taj praznik? Mi imamo niz običaja, koje smatramo hrišćanskima sada, sečenje badnjaka, donošenje badnjaka u kuću, loženje badnjaka, da se to uradi pre zore. Niz tih ritualnih radnji koje nisu hrišćanske. Hrišćanstvo je, ako idemo po Hristu, on je bio protiv, imate u Bibliji, da on kaže da se ne slavi kao što su slavili stari narodi. Ne pravite sebi idole, ne veličajte nikakvu stvar, ništa. Ovo je, znači, nešto što nema veze, što pokazuje da smo mi suštinski pagani još uvek. Znači, prema našoj mitologiji, ako ispratimo, mi to jesmo. Mi to sunce, tog našeg, znači, daj Bog je hromi vuk, tomu jedno od ispoljavanja. On je hrom samo do tog dana. To je ono lunarno u njemu. Znači, sunce opada i on, znači, hromost označava obično završetak nekog ciklusa. On je tada jedino hrom do Božića. Pošto je on sunce, mi na ognju, badnja koji se pali nad ognjem, to je davanje snage, znači svaku u svojoj kući daje snagu suncu da se ponovo rodi, da ponovo kreće, da postaje sve jače i jače. I to je taj jedan ritual koji je sada, kada bilo koga pitate ko se ne bavi ovim, nije čitao, on će vam reći da je u potpunosti hrišćanski, ali to su sve slojevi koji su mnogo stariji od toga. Mogli bismo ovo pređemo na vaša mitska bića, to je naša. Može. Zašto? Evo, ja ih pominjem. Ja ih ovde opisujem ovako. Ovde ih opisujem dobro, kakve jesu. A ovde, ako hoćete da ih sretnete uživo, to je bajka na bajka, me se bavi time. Znači, meni je ovo bio super način da
mitska bića ne moram da opisujem više nego što ih vide u susretu junaci. Imam knjigu koja ih opisuje i onda mogu da ih potpuno da doživim susret kao što bi doživjeli junaci zaista. Da. Ono što je čudno što se danas i dalje doživljavaju ti susreti. Evo, ja sam lično čuo od prijatelja da je u polju vidio drekavca. Razni seljani pričaju kako... Kad je to bilo? Kad je vidio drekavca? Pa, otprilike, to je bio moj prijatelj arheolog koji je prilikom iskopavanja u Banatu, dok je otkopavao neku rupu, pogledao kao polju i vidio neko malo stvorenje koje je pogledalo njega, a potom na sve četiri izuzetnom brzinom preletao preko celog polja. To mi je on rekao. Eto. Takvih slučaja ima dosta. Ja sam napisao... Pogotovo u Šumadiji, na primjer. Jeste. Pa drekavci baš... Ima slično bića sa drugim imenima, koja nisu iz Šumadije. Macarul, cikavac, ali u suštini verovatno su i oni drekavci. Po onome što rade, ali da, drekavac je baš naziv iz Šumadije i ja sam u knjizi stavio u slovenskoj mitologiji da su, kada sam pisao, poslednja viđenja nisu tako davno u 20. veku. Po izlasku knjige, ja mislim da je 2013. sam gledao prilog na ne znam kojoj televiziji više, da li beše B92 ili ne znam koja je bila, da je viđen drekavac ponovo, opet u Kragujevcu, su stavljali čak slike iz moje slike kao ilustraciju šta je viđeno. I ponovo sam čuo, možda pre dve godine, opet da je viđen u okolini Kragujevca. I sad ja prosto ne znam da li sam ja doprineo da sam vratio možda u svest naroda to kao ovo, ili je jednostavno, eto, on tu neprekidno se pojavljuju. Šta vi mislite, šta je uzrok tome? Čemu? Pa ja mogu da vam kažem šta navodnom je... Navodnom pojavljivanju. Ja mogu da vam kažem šta je, znači, drekavac, šta je drekavac šta je po drekavac? Mitologiji. Drekavac je... dete umrlo, ali nekršteno dete, tako se sad kaže. Ranije je to bilo dete iz vanbračne zajednice, koje je moglo da se dogodi na razne načine, uključujući i nekim nasilnim načinom. Ali dete kada umre takvo, koje nije uvedeno u zajednicu, ono znači nije više ni u majčinoj, ni u očevoj porodici, to je objašnjenje, ono ostaje da luta u okolini te kuće, ta okolina nije 5 metara, ali znači u široj okolini svoje kuće, jer on nema svoj... to je znači objašnjenje, to je duša koja nije našla spokoj, jer nema svoj, nema pleme svoje, jeli? I ja ne znam sad da li se to i dalje dešavaju, takve stvari pa se zato javljaju, ili je to jednostavno u svesti. Možda se neko, možda neka šeljivđina, znači to sam čuo da je neko... Taj poslednji put, ne mogu da se setim, nešto je radio od rekao što ne bi bilo baš logično, da li skidao veš, pa mi je da to bilo kao da neko pravi šou od toga, ali sad ne znam, eto, to je, televizije su pisale, pričale, intervjusale ljude koji su navodno videli drekavce tu i tako. Eto, kao i vaš prijatelj ga je video, ne znam, znači. Zašto se i dalje plašimo mraka, pa raznih babaroga, vilinskog kola, vampira, zašto i danas imamo strah od svih tih paganskih stvari? Da, vilinsko kolo je isto jedan pojam, bravo, koji se i dalje sreće. I dalje ljudi pričaju ima vilinsko kolo negde tamo ispod neke šume ili ne znam šta. To je mesto na kome se trava razlikuje od okolne, obično kružnog oblika, za koje se kaže da se tu skupljaju, da igraju vile. Imamo i vrzino kolo, vrlo slična stvar, gde se skupljaju veštice, opet mitska bića druge vrste. Vilinsko kolo, zašto ga se ljudi plaše? Pa ne znam, kažu, sad ja ne znam, ja svemu ovome, kada sam pisao slovensku mitologiju, moj pristup je naučni, ja suštinski ne verujem u ta mitska bića, ja nisam nijedno sreo, ali sam želeo da... napišem kako su ljudi verovali u njih i sve što sam mogao da nađem da ih opišem. Priča se, eto, tako da kada, znači, neko stane na to kolo, može da mu se desi svašta. Znači, da jednostavno vile ne praštaju kada im se neko nepozvan meša u društvo. I veštice još gore, jel'i? Tako kaže, ne znam. Ali, zašto je to ostalo? Pa eto, rekao sam i ranije, mi čuvamo neverovatno dobro, samo što zaboravimo vremenom šta čuvamo, ali uspemo da sačuvamo. Običaje i, znači, kada vam neko kaže, to je, znači, ja sam
pitao na mnogo mesta zašto se nešto dešava. Kada vam kažu valja se, to je to. Oni ne znaju više da vam objasne zašto, ali valja se pa ćemo da ga radimo. Ili nešto ne valja se kad bi nešto radili, opet ista priča. Ne znamo zašto, to nije dobro, ali ne valja se. I to su stvari koje idu jako duboko u starinu. I ne znam, imam iskustva lična, znači sa, ne sa mitskim bićima, ali sa tim nekim znanjima koja su navodno vrlo stara. Ne znam, jedan prijatelj, njega je deda naučio da, recimo, sliva olovo. Slivanje olova je način na koji se kod dece, kada se pojavi neki neopisivi strah, se leči tim. Ima ljudi koji to radi. Recimo, moj prijatelj to uopšte ne radi, njegov deda to nije radi uopšte komercijalno. Njegov deda mu je rekao da je to naučio od svog dede. Sad šta mi možemo? Mi možemo ovde već da ispratimo, znači koliko je to 4 generacije znanje, koje mi ne znamo koliko duboko ono ide, koje ima neke reči koje se ne izgovaraju, nego zamišljaju dok se radi proces samog slivanja olova i na osnovu čega se dobija neki oblik i kaže se šta je. Niti moj prijatelj koji mi to priča veruje to, niti ja suštinski verujem u to, ali ima ljudi koji dovode decu koja su histerična i koji nakon toga izleče strah, jer im se jednostavno identifikuje šta je. I to, ima takvih stvari koje su izvesno iz velikih dubina i meni su zato zanimljive i volim da pišem o njima, da se ne bi zaboravile, ali one svakako opstaju na neki način, ali ja se trudim da ih zapišem ne samo šta je, nego i zašto, da dam objašnjenje. Ja sam odgovorio na pitanje, zaboravio sam šta je bilo pitanje. Jeste, ali nastavit ćemo svakako. Dobro. Evo dotakli smo se vila. Koja je veza između vila i rusalka? Šta je zapravo funkcija vila? Da, za rusalku kažu neki da je šumska vila, ali ja sad moram onda da vam objasnim šta su jedna i druga da bi napravili razliku. Vile su, pa možda omiljena mitska bića u slovenskoj mitologiji. To su večno mlade, lepe žene, dugih raspuštenih kosa u kojima leži sva njihova moć. Vile žive večno, osim ako im neko ne otkine, ili same sebi ne otkinu kosu, ovaj, dlaku iz kose. One nisu u suštini ni loše ni dobre, one su pravi, onaj opis demona prirode, one su indiferentne prema ljudima, one umeju da budu mnogo dobre prema ljudima, ali umeju da se uvrede kada je neko lepši od njih, kada im neko zgazi na kolo, kada neko peva lepše od njih. Imate pesmu koju sam ja iskoristio u knjizi kada idu Marko i Miloš i pevaju na planini i ustreli ga vila, Miloš ga tera Marko da peva, ustreli ga vila u srce, jer peva bolje od nje. Znači, imamo te, one su tako gorde, ohole, imaju, ali u suštini umeju da pomažu onima koji njima pomogu. Makar to bilo neka mala, ako vila spava, neko je napravi hlad, on je time kupio večno prijateljstvo od nje, jer su one besmrtne, pa će za života da mu budu zaštitnici i prijatelji. Oni koji se zbratime s vilom, kao što je Marko Kraljević, se zbratimio s vilom, one imaju do kraja svojih dana saveznika na koga mogu da se oslone. Tako da te vile su, one znači mogu da budu gorske vile, mogu da budu vile oblakinja ako žive na oblacima. A imamo sad rusalke. Rusalke mnogi mešaju sa vilama i to je jedna od stvari koje sam ja čitajući, znači razne i naše, i ruske, i ukrajinske spise, kako opisuju rusalke. Jer njih je Louis Leger identifikovao isto kao vile. Louis Leger je autor prve slovenske mitologije 1901. Ovo je druga knjiga koja se zove Slovenska mitologija ukupno. Svega dve. Pa dobro, ima i drugih knjiga po drugim nazivima. Ja sam inače hteo neki malo duži naziv, ali je tu izdavač bio pametan pa je odredio pravi naziv i ubedili su mene da je to pravi naziv. Rusalke se obično opisuju u položajima, rusalke se pominju samo oko rusalne nedelje, koja je negde posle Đurđica, znači negde u maju. Nekad se, znači, rusalna nedelja tada, ali se često mogu naći da se pominju do
kupala praznika, znači do kratkodnevice letnje. Znači to je 21. jun, ja mislim, ovaj godine pada, bio. U tom periodu samo se Rusalke pojavljuju na ovom, na ovim prostorima. To mi je prvo bilo neobično. I onda kaže opisi, kako ih opisuju, ili ih viđaju da se brčkaju na obalama reka ili jezera, ili ih viđaju da vise sa grana drveća. Sad meni je to bilo zašto vise, i onda dalje istraživanjem, one su zapravo vezane za one vodenjake koje sam pominjao, znači one su ženski pandan toga, koji imaju tu razliku, one su kćeri vodenog duha, imaju tu razliku odnosno na sve ostale, da one mogu da budu na suvom u tom jednom periodu, kada ja sam to, znači, kada verovatno traže muževe, to sam ja, jeli, u mojoj knjizi i napravio na tu, da one jednostavno imaju da omađijaju ljude, da oni uđu u vodu, da ih oni, one odvedu dole, udave i pretvore u vodenjake, jeli, u svoje parnjake. I to je razlika, znači, priča se inače da vodeni duh ima direktne veze sa šumskom majkom, to je najstarija od svih vile, najznačajnija. Zovu je Vlasi Muma Paduri, velika majka, koje se žene obraćaju kada im treba pomoć. Ta vila se kaže, najstarija vila, ima neki odnos sa vodenim duhom. Ja sad ne znam da li su oni roditelji ovih Rusalki, ili nisam taj deo uspeo baš da nađem nigde zapis o tome, ali eto, moglo bi da bude. Samo sam našao zapis o tom odnosu koji postoji. I to su Rusalke. Znači, one su vodeni demoni koji izlaze. Demoni su svi, da kažem, demonologija je ono, pisanje o mitskim bićima. Zato kažem demoni. Sve ovo su na neki način demoni, znači prirodni demoni, demoni prirodni. Oni su vodeni demoni koji povremeno izlaze na ovaj svet po našim, znači, mitskim verovanjima, u tom periodu Rusalne nedelje i kasnije možda do kupala, znači, najkraćih dana. Taj najkraći dan je jako zanimljiv, najkraći dan u godini, tu se svašta dešava, tad, to je jedina noć u godini kada može da se nađe raskovnik, magična trava koja otključava sve brave, to je jedini, znači, samo tad. Evo, recite mi nešto o toj travi. Čemu ona služi? Da sam na internetu da se prodaju i... Da, u jednom slučaju sam jedno vašaru, čak i ja kupio jedno. Eto. Pa ste probali, jel otvara ovaj... Pa nisam probao. Sve brave. Stavio sam je negde iza. Kažu da je to trava na koju ako se slučajno naiđe, ako se kosi predveče tog dana, da kaže sve iz kose poispadaju, svi šrafovi, sve raspadne se. Znači, ona otvara sve brave. Dovoljno da se njom priđe vratima i da se otvore brave. Lopovi su je verujući kupovali tako, ne znam gde. I urezivali je, ima zapisa o tome, u prst. Znači, ima zapis o tome da su stradali zbog komplikacija sa, ili imali probleme. Znači, oni su otvarali prst i stavljali travu u njega da bi mogli da obijaju brave prostim dodirom. To je trava koja ne razvezuje samo te fizičke veze, nego i sve druge vrste. Naprimer, talason, to je duh zaštitni građevine, koji je trajno vezan za građevinu koju čuva, može da se oslobodi, recimo, uz pomoć raskovnika, opet, znači, raskida i magične veze. Ta biljka, niko ne zna da je opiše tačno kako, ja sam sad nešto malo što sam naišao u predanju i pričama napisao, niko ne zna da objasni da li je to posebna biljka ili poseban primerak jedne biljke, ali ima nekih naznaka, da li je pričaju, da li je muški ili ženski, da li je, ne znam, priča se. Ja sam sve to što sam našao napisao, ali ono što znam, što jeste, da se samo te noći može naći i da tada ga traži. To je meni bilo, to sam u Bajka nad bajkama, imam tu scenu gde traži mlada veštica iz knjige, da sad ne moram knjigu da prepričavam, da je uveže ovaj njen saputnik, i da ide iza nje, da ona bude vezana skroz, da ne može ruke da maši, i bukvalno kada naiđe na raskovnik, nje spadnu, jer sve to, znači sve što je vezano, sve se otključa i spadne. I ona zna da je našla, zna da je tu negde. I eto, to je. Kako smo došli do raskovnika, preko čega? Ja znam, imam zanimljiv podatak, a to je da su tokom Prvog svetskog rata srpski vojnici stavljali raskovnik u džepove, u nadi da će da ih na taj način meci izbegne. Eto. I verujem da je tačno. Znači, to je sve direktno vezano za ova verovanja. U čuvenoj pesmi Smrt Marka Kraljevića, vila predviđa smrt Marku.
Da li vile predviđaju smrt i da li uopšte u slovenskoj mitologiji postoji neko verovanje u sudbinu? Pesma Smrt Marka Kraljevića, ona se direktno, ako se ne varam, prepisuje Filipu Višnjiću. Da je Filip Višnjić nju smislio, s tim što je Filip Višnjić vjerojatno još neke pesme smislio. On ima sjajan stil i mogu da se smatraju kao narodne, ali zbog njegovog stila raskošno pretpostavljaju da je on napisao ovu pesmu. Tu zaista vile predviđaju smrt, a nisam siguran koliko im je to inače baš potpuno standardno. Ne verujem da baš svaka vila može da predviđa. Tako da je to vila u toj pesmi predvidela. One nisu one vesnici. Mi imamo druge vesnike loših tih događaja. To su, znate, ono isto narodno, dolećela dva vrana gavrana i obično imaju neku mučnu priču da ispričaju i tako dolaze posle u pesmi sa Kosova da... Znači, oni donose loše vesti, oni su, znači, gavrani, dva, tri, oni su ti koji donose nešto što, neku tešku novinu, a vile ne, vile jednostavno nisu, vile su sa ljudima, vrlo retko imaju, one mogu da ukradu dete, znači, vile vole da imaju decu, pa nekad kradu, po mitovima, majkama decu, nekada kradu momke, pa sa njima imaju decu, nekada ih zavedu kada oni prođu kroz šumu. Ne ima priča da čak da se ljudi žene vilama, ali taj brak je osuđen na propast, jer vila biće prirodno, znači, koje ne može da bude zauzdano nikakvim stegama, i ona pre ili kasnije, obično se žene na prevaru, ne pristanu vile na brak. Međutim, kada im se ukrade, kako zovu okrilje, ja to ne znam, to je verovatno nešto što bi išlo na krila ili sama krila ili ne znam, što skinu kada se kupaju, kada im se to ukrade, onda one, dok to ne povrate, one mogu da se, znači, može s njima da se venča i one će biti, ali one samo vrebaju zapravo priliku da ponovo dobiju taj svoj deo i da odlete. To su, znači, nemaju one nikakve, ne spavaju se inače mnogo sa ljudima u tom nekom kontekstu da se trude da im odrede sudbinu ili... One su nezavisna bića koja samo iz svog hira se sa ljudima spajaju. A mi imamo, kažem, eto, te ptice zloslutnice koje donose te neke loše glasove. A drugo pitanje je bilo, koje sam rekao? Sudbinu. Da li su Sloveni verovali u sudbinu? Da, to je isto dobro pitanje. I težak odgovor, vrlo. S jedne strane, nisu. Znači, mi imamo, Sloveni se stalno bore protiv svoje sudbine, ali imamo, s druge strane, jesu, jer postoje, mi imamo čak demone sudbine. Imamo suđaje, to su tri žene, obično se opisuju kao mlade i lepe u haljinama, nekada belim, nekada crnim, nekada se kaže da je najstarija ružna, pa srednja onako, najmlađa lepa, nekada su skoro iste. One se pojavljuju u životu svakog čoveka, ali samo jednom, treće noći. To je noć koja po verovanjima se pojavljuju suđe da odrede sudbinu deteta. To je ovo sad što me pitate, u tom smislu jesu verovali, znači Sloveni. Sudbina deteta, one se pojavljuju, čekaju ih sa darovima, postavi se za njih sto, stavi se na sto vina u čaši, stavi se, ima u knjizi, znači imam sve po različitim šta se je stavljalo, ali... One trećeg dana dolaze do odrede kakvim će životom dete da živi, koliko i kakvom će smrći umreti. I kaže da najstarija daje najružnije, ona je onako, kako bi mi rekli, zla. Ona daje najgore moguće predviđenje za dete. I posebno ako nisu lepo dočekane, ako majka spava, ako dete nije obučeno u... Obično kaže tri predmeta, da li očevu košulju, ne znam šta i... onda kao mogu da se, da daju još gore suđi nego što bi dali. Onda srednja, ona je onako, ona je odmerena, a najmlađa, čija je reč najvažnija, ona je obično potpuno naklonjena detetu i ona pokušava da neutrališe, a da ne poništi ovo što su prethodne rekle. I to je, znači, na kraju šta se stekne iz svega njihovog, suđin. Tako počinje, moja bajka nad bajkama počinje treća noć deteta, čija majka umire te iste noći. Šta mu kažu suđe, i to je zapravo proročanstvo u šiframa, koje se ne zna tačno na što se misli, jer one tako su pričale, neodređeno,
I to se kroz moje knjige, znači na kraju, tako i prati se to proročanstvo. Ja znam šta je proročanstvo, ali čitalac, nadam se, ne zna. Tako da, to su demoni. Imamo takođe u suđaje, imamo verovatno slično božanstvo koje se ponekad zove usud, koje se pitanje da li je opšte božanstvo. Verovatno je svarog, u smislu, to je, uvek se priča kao neko ko nije tako fizički prisutan, takve su neke priče, kao neki starac na brdu, u pustinji, negde, delo je da bi moglo da bude, da je vezano za svaroga u tom smislu, ali kažem, opet, slovenski narodi, i to je zapisano, da ne predaju značaj veri u sudbinu i da se uvek bore protiv nje, to je ključna odlika, znači mi možda znamo da je nešto suđeno, ali nećemo da pristanemo na to. To je ta neka slovenska osobina koja je, eto, meni prilično zanimljiva. Imamo, pričao sam u Kragujevcu, znači pričao sam na promociji svoje prve knjige, jako zanimljiv spomenik koji ja ne znam da li je slučajno, ili je podvaljen, ili je planski, na ulazu u Šumarice, spomen park u kome je streljano, ajde, ne znam da, sa koliko. Suđe. Da, ali sređeno nekom 7000 ljudi, nije važno. Šta je na ulazu? 3 suđaje. One su, znači, toj streljanoj deci i ljudima dosudili takvu sudbinu, da kažem, tešku. Onda šta imamo dalje? Kada dođemo, imamo večnu vatru, koja se ranije tumačila kao, ne znam, komunizam, zapalio Tito i to. Večna vatra je Perunova, Boga pravde. Bog pravde nije dozvolio da takva sudbina prođe nekažnjena. I onda imamo muzej u kojem ima simboliku uzdignutog orla i na drugoj njegov krah, slom. To je znači bukvalno jedna celina koju ljudi obično ne doživljavaju kao celinu, nego kao neka tri dela, ali to je opšte slovenska simbolika u, da kažem, na samom početku tog tragičnog mesta koje je sad spomen park i istovremeno i značajno za Kragujevac. U narodnim pesmama se često spominju zmajeviti junaci. Ko su oni, kako nastaju? Zmajeviti junaci su, neki kažu, etnolozi, najviši tip razvoja zmaja. I ne javljaju se na mnogo mesta, ali kod nas se javljaju. Imamo, oni su potomci zmaja. Njih isto nazivamo zmajevi. Znači, oni imaju ljudsko obličije. I skoro svi naši najveći epski junaci su zmajeviti junaci. Oni kriju to. Ima onaj stih, ali Miloš mudra glava biješe, pa od svakog svoj beljeg krijaše, ili tako nešto. Znači, oni kriju, ne pričaju običnim ljudima. Oni su obeleženi, imaju krilca ispod miške, ili neki mladež specifičan u nekom vidu, ili, znači, oznaku neku toga, ali to ne pokazuju ljudima. I pretvaraju se, oni mogu, ne svi, neki mogu čak i da polete. Znači, imamo Relja od Jastrepca iz epike, koji je zmaj, koji, znači, i čovek, i zmaj po potrebi. Znači, on doleće kao zvezda na terasu carice, a onda skida, kaže, zmajsko ruho, pa onda bude čovek. Šta je, da li on se pretvori ili... Ali tako kaže pesma. To su, znači, potomci žena sa zmajevima. Sa onim zmajevima... o kakvim... Znači, zmajevi su i oni takvi, ali imamo i one ognjene zmajeve, kakve imamo iz... Zmaj je inače opšte biće, nije samo vezano za slovensku mitologiju, one biće prisutno svuda, u Bibliji se zmaj, ako imate Bibliju za Android, ukucajte zmaj, pojavljaju se 22 ili 23 puta. Znači, imaju ga u svim religijama, samo u različitim vidovima. Ono što je specifično za slovensku mitologiju je da je zmaj dobro biće. Znači, taj ognjeni zmaj je dobro biće je i, da ga nazovem tako, uslovno duhovni zmaj. To je zmaj koji, posebna vrsta zmajevitih junaka, koji nisu zmajeviti junaci, su junaci znaju da su to. Ali ovo su obični ljudi u kojima živi zmaj. To je treća vrsta. Imamo, znači, ognjeni zmaj, da ga nazovem tako, duhovni zmaj i zmajeviti junak. Taj duhovni zmaj, to je, znači, bestelesni zmaj, poput ovog našeg vrhovnog boga, koji živi u običnom čoveku. Običan čovek obično uopšte ne zna da taj zmaj živi u njemu. Taj čovek se zove zduhač. I to biće se pojavljuje samo kada Allah, isto takvo biće koje obično nema pojavnu formu,
dođe da napada, ale zaista, prema ljudskim merilima, potpuno zlo biće. Ono dolazi da pušta nevreme na letinu, da uništava, da, znači, njena svrha je destruktivna. Zduhač je čovek koji nosi zmaja koji se bori sa tom malom. A zašto se bori sa tom malom? Da zaštiti čoveka. Znači, to je potpuno biće okrenuto čoveku. I kako znamo da je čovek zduhač, da je izašao duh iz njega, opisivali su, ranije se verovalo da je epilepsija ili padavica oznaka toga. Jer čovek izgubi kontrolu nad sobom kada ga preuzme zmaj. I šta se zmaju dešava? Kao u filmu Matrix. Šta se zmaju dešava na nebu, dešava se i telu čoveka. Ako zmaj pogine u borbi, poginući i čovek. I zmaj se posle borbe vraća i čovek dolazi sebi i ne zna tačno šta se desilo. Eto, to je bilo objašnjenje u narodu. Znači da je to zduhač, onaj koji tako ima periode kada se sruši i počne, ali da se trese, ali se bori na nebu sa alom koja dolazi da pravi veliku štetu. I to su tri vrste zmaja koje su, znači imamo i tu na kraju formu ljudsku, koja je, eto, kažu, najviši stepen razvoja, a zmajevi su, inače, eto, kad sam pomenuo relju od jastrebca kako dolazi carici, to je priča o zmajevima. Zmajevi imaju tu privlačnost, ne znam ni kako da je nazovem, zmajsku, jer nema drugog termina, neodoljivi su ženama. I on dolazi, znači, kako car po pesmi saznaje da nešto nije u redu. Znači, zmaj dolazi carici. Ode ljubav sa caricom. Car to nikad ne bi saznao, jer on, zmajevi imaju i magične moći, da sam ne pita. Na taj način se pravi, znači, ona mu odgovara i kažemo šta je. Ali imamo, znači, neko dolazi kod njegove carice, ona to priznaje caru i car ne zamera svoju supruzi, jeli? Nego zamera zmaju, zato što zna, to je ono što je sad nelogično iz ove vizure, kad čitamo tu pesmu, nama nije, ali on zna za moć zmajeva, on zna da žena ne može zmaju da se odupre. I šta on radi? Tera nju da sazna ko može, koga se boji zmaj, da bi njega pozvao da ubije zmaja. Jedini način da povrati, da kažem, svoju caricu je da ubije zmaja koji dolazi kod nje. Ništa ne vredi da kritikuje ženu, žena nema moć nad tim. Eto, to je, recimo, mitologija u pesmi, sloj koji je teško videti, ali kada jednom shvatite, potpuno sve dođe na svoje mesto, potpuno je jasno zašto se on tako ponaša i ne ljuti se na nju. Kako se ubije zmaj? Pa kažu da zmaja može ubiti samo drugi zmaj, obično. Znači, neko ko je tako snažan i jak kao on. I zato se sve svodi na tu priču. Znači, jednog zmaja može da ubije drugi. To su najveći junaci, nema jačih i sad ne zna, verovatno bi mogao nekako i običan čovek, jer oni nisu besmrtni, oni su samo izuzetno jaki. Znači, pa uzmite, znači, Kraljević Marko u našoj epici. On je po svemu, znači, zmajeviti junak. Taj Miloš Vojinović, Miloš Obilić, ja mislim da je isti lik u pitanju, samo kroz vekove, znači, prilagođen. Imamo mnogih, znači, imamo, pričalo si za vladare naše, jeli, da su, pa eto baš, apropo... Red zmaja, da. Da. Despot Stefan. Jeste. Zmaj ognjeni vuk. Da. Pa eto, baš Despot Stefan, znači, on, carica Milica, zmaj iz pesme, prirodno je da bi mogao njen potomak isto da bude zmaj, je li tako? Da, da. Zmaj je imao, imamo direktan zapisan u epici trag da je zmaj posećivao. To su, zmajevi su, mi imamo dva, baš sad pričam, ne, svi Sloveni imaju neke životinje za koje su posebno vezani, koje su sad njihove totemske životinje u tom smislu. Mi imamo dve, znači vuk i zmaj. Srbi, da. Za vuka ima mnogo priča. To je, vuk je, znači, biće sa kojim ima već u selima, priča se da ga ne treba ubijati. Da ima, kada se sretnu čovjek i vuk, prvi obzine, kaže, može ovog potpuno da ućutka ovog drugog. Znači, ako čovjek dođe i vikne na vuka, vuk neće da se oglasi više. Da može da mu se ponudi bratstvo. Ako vuk stane tu, ako mu se kaže, pobrati me, skloni mi se s puta, vuk će se skloni, ali onda ostaju vezani bratstvom i onda čovjek više nikada ne ubija vuka.
jer ni Vuk njega ne ubija, jer su pobratimi. Imamo priče koje ga vezuju za Svetog Savu, a to su ostaci, naravno da Sveti Sava, ali to su ostaci tih dubljih verovanja. Sveti Sava se opisuje u nekim pričama kao vuči pastir, oko koga se okupljaju vukovi, gde on deli vukovima šta će imati hranu za sledeću godinu, pa eto, taj čak malo jezoviti deo koji skroz pokazuje da nema veze sa Svetim Savom, zaista. Kada neki čovek špijunira to, on poslednji vuk odredi tog čoveka za večeru. Imamo taj deo koji definitivno ne liči na Svetog Savu, kako ga inače znamo. Ali on je uzeo te, na njega su preneti, pošto je vuk tako značajan u srpstvu, na njega su preneti prirodno ti atributi vučijeg pastira. Zato što je nama vuk bitan i Sveti Sava je bio bitan i verski i istorijski i onda je poprimio te... Da li je Sveti Sava preuzeo karakteristike Velesa? Da li je to to? Velesa donekle, to je sad jako teško opisati. Znači, meni je bilo, nisam siguran, pošto je Veles bog prirode, pa po tome i bog vukova, on je božanstvo koje... Znači, direktno vezano za prirodu, ali imamo vuka kao daj Boga. Pa ja prosto ne znam, to su obe su mogućnosti, nisam siguran, možda od obe pomalo, ali mogao bi da preuzme i da je on na neki način preuzeo i tu vuču formu daj Boga, da smo je preneli u našim mislima na Svetog Savu. Znači, to je jedan naš totem vuk, ima tu mnogo, znači kada se rodi dete, pa se kaže, razdere se babica, rodi se... Vučić na zdravlje, pa kada se sretnu ljudi u nekom mestu, a ne očekuju da će se sresti u Oklend, tu vuka video, to je kao mi smo vukovi prijatelji, pa smo se prepoznali u tuđe mestu. Pa ima dosta tako izreka i stvari koje ukazuju da nam je to vrlo bitno. Ima priča o tome da se vukovi iznenada pojavljaju da pomognu ljudima, da prenoće u toru, a da ništa ne zakolju. I sve to ima nekih svojih objašnjenja. Zašto? Jer smo bliski rod na neki način. A sa zmajem isto ima tih preko junaka. Zmajevi su više totemi naših epskih junaka nego običnih ljudi. Oni su, znači, vezani za taj, eto, da kažem... poznatije ličnosti, ne znam kako bi drugačije rekao. Šta misli, zašto su zmajevi tako opšte raširen pojam u celom svetu? Pa, to je teško pitanje, zašto? Mogli bi da kažemo zato što su nekada postojali neki zmajevi, pa je preživelo u svim kulturama, bez obzira kada se stvorile i odakle je došli ili ne došli. Možda arhetip neki. Da, tako da, ali ne znam, to je... Vrlo zanimljivo. To steže u neka vremena koja mi nisu poznate i na koja nisam čak uspeo da dođem u istraživanjima. Znači, samo su uvek prisutni, svuda prisutni. To je u suštini. Negde su oni opisani malo drugačije. Ne znam, kod nas su... Mi imamo tu specifičnost da su kod nas zmajevi dobri. Mi imamo tu, znači, mi ih smatramo čak i ognjene zmajeve dobrim zmajevima. Znači, ne štetočinama kako ih uglavnom smatraju dosta drugih religija. I Kinezi ih, recimo, smatraju dobrima. Oni imaju malo drugačiju vizualnu predstavu zmaja, ali i oni smatraju zmaja dobrim znamenjem. Dobrim, znači... Ali ne znam, ne znam. Kažu da naša verovanja slovenska, da zmaj postaje od 40-godišnje, a ala od 100-godišnje zmije. To su, oni su slični pojmovi, koja tad pusti noge koje je do tad krila. Znači, svaka zmija ima noge koje pusta samo kad se pretvara u neko mnogo veće i mnogo opasnije biće. Tako kažu naše verovanje. Mi imamo i ono treće slično biće, aždaju, ali ona je, ne može da leti. Ona je, kako bi rekao, gmizavac koji živi u jezerima velikim, obično. I ona je najniže u svakom pogledu od svih ovih bića, najmanje ima nekih... Ili je nju ubio Sveti Đorđe? Aždaju. To je sad. Možemo da pričamo o raznim. Znači, i taj mit ima razna tumačenja, ali po najprostijem, da, to je to. On je ubio tu Aždaju, koja je pravila štetu okolnom gradu. Spomenuli smo vukove. A šta je sa vukodlacima? E, vukodlaci su... Vukodlaci su... Isto su široko rašireni, ali su baš rašireni u slovenskoj mitologiji. Mislim da na prvoj stranici slovenske mitologije
pišem, evo sad ću da vidim, ali da postoji verovanje da se svi Sloveni ponekad pretvaraju u vukove. Jer to... ljudi koji su vekove preživjeli u pesmu Slovenije, ali koji prate strašne priče njihovih suseda o tome da se ponekad pretvaraju u vukove. To je zapisao, znači, ja mislim, Herodot, sad iz glave, još pišući o plemenu koje bi moglo da bude slovensko po lokaciji. I ako sad idemo, ako ispratimo mogućnost da su bili tu i pre seoba naroda, znači Sloveni, po svemu se uklapa to verovanje. Ja sam to iskoristio, to verovanje o pretvaranju u vukove, potpuno u bajci nad bajkama. Imam, znači, celo pleme na koje nailaze u knjizi, skriveno, ovo sad je spoiler, ali šta da radim, ko neće da čuje, nek na 30 sekundi ugasi zvuk. Celo pleme u koje dolazi, znači, družina, koje se pokazuje da je pleme vukodlaka. Oni žive usred šume, oni kažu da nikad šumu nisu napustili, pretvaraju se svako određeno vreme u vuka i postoji predvodnik koji će se to istraživati, koji može da ih jedini da ih pretvori i kad im vreme nije, kako oni kažu, da izazove njihovu tu transformaciju po želji. I to je, recimo, ja sam potpuno iskoristio, ja sam iskoristio i tu priču Herodota i ima neki putopis, ja mislim, iz 13. veka, italijanski, koji pominje morlake, ljude koji mogu da se, ja sam iskoristio to ime, oni se zovu morlaci, ti ljudi tamo, znači, ali ja sam se tako trudio, što manje izmišljam, a što više da pokupim stvari koje su sačuvane, verovanja koje su sačuvane, da bi to bilo ubedljivo na kraju krajeva. Znači, što je, ako već postoji, zašto ja da pravim nešto novo, nego iskoristim to što postoji, što je, a ne zna se mnogo o tome, ne znam koliko još... Zašto se čovjek pretvara u vukove? Zašto, to ne znam, zato što je vukodlak. Znači, to je... šta je vukodlak? Šta je vukodlak? Vukodlak je u osnovi čovek živ koji na razne načine, ali recimo najstandardnije, ujedom drugog vukodlaka ili jedanje mesa životinje koje ubija vukodlak. Na njega prelazi, da nazovem to, kletva vukodlačka. Či virus neki. Da drugačije ga nazovem, recimo, ako može i tako. Razlika između vampira i vukodlaka koji su se vremenom kod nas u epici, znači, Vuk ih već smatra istim bićima. On kaže, ne znam, smatra će se povampiriti, pa ako se ne čuva, on će postati vukodlak. On je bukvalno to koristi kao sinonime, tu reč, ali u suštini nisu sinonimi čak ni blizu bili, to su potpuno velika razlika, vukodlak je živ čovek, koji se pretvara u biće koja je kombinacija vuka i čoveka, znači, ali kada prođe ta transformacija, ponovo ostaje živ čovek. On se vraća u svoj oblik kakav jeste i to može da izazove dodir. Znate, već iz priča čak i američkih, holivudskih, ono, srebrni metal, znači srebra, ali u suštini bilo koji metal, može i gvožđe i čelik, bilo koji metal izaziva prekid transformacije. Znači, tako da je njima vrlo bitno, ako je neko sa mačem protiv njih, da taj mač izbiju ili da, ako verujete u kodlake, jeli? Da ne dođu u dodir sa njim, jer tako mogu da se pretvore ponovo u čoveka. I to je razlika. Vampir je mrtav čovek, a vampir je, vukodlak je živ, koji, isto je to, u holivudskim mitovi kažu da vampir prenosi, znači vampir postaje neko drugi kada ga ugrize vampir. Toga nema uopšte u slovenskim mitovi. I kod nas vampir postaje na nek potpuno drugi način. Pomenuo sam kada leš mrtvog čoveka preskoči neka životinja ili čovek, ili pade na njega senka, šišmišam, nešto. A šta želi vampir? Krv. Vampir želi krv. Vampir je mrtav čovek koji ustaje iz groba da bi pio krv. On nema neke... sve ove zaštite, videli ste koliko zaštite imamo, on je duboko ukorenjen u verovanja Slovena i vampir je zapravo reč srpskog jezika koja je ušla u sve rečnike sveta, zato što su se prvi susreti sa vampirima zvanični, znači novine su pisale u njima,
desili na prostorima današnje Srbije. I ta reč i taj pojam je u potpunosti srpski. Bili vampiri inače opšte slovenski demon. Pojavljuje se oni kao Ukrajini, kao upir, ali postao je svetski poznat zahvaljujući pričama iz Srbije i samo ime vampir je srpsko. On se pominje verovatno već u zakoniku cara Dušana. Ima taj zakonik iz 1300 i neke. Ima član 20, mislim da se zove o vračarima, koja tela mrtvih spaljuju. Taj član zakonika zabranjuje iskopavanje leševa i njihovo spaljivanje i kaže čak ako to pop uradi, ako uradi prost narod, neka kazna, ako uradi pop, da se raspopi. Znači, jer to je on smatrao kao... Paganizam. Jeste. I tu je verovatno se govori o načinu eliminacije vampira, jer kako se vampir eliminiše kod nas... Ima tri stvari, ali spaljivanje je jedna od njih, a pre toga kolac u srce i odsecanje glave za svaki slučaj. To su tri, plus spaljivanje. Spaljivanje kao način da, jer vampir kao i veštica, iz njega može da izađe leptir koji nosi njegovu dušu, koja u teoriji može ponovo da se vrati. Zato se imate nakon 100 godina Milovana Glišića, ima ona čuvena ih uteče vampirak, uteče leptirak. Znači, leptir ne bi smeo da pobegne iz usta vampira, da bi bili 100% zato ispaljivanje, da bi bili 100% sigurni. Ima i kad se ubije da mu se nešto sipa u usta da ne bi izašao leptir, pa se onda spali, ali to su znači načine eliminacije i nema dublje svrhe vampira. Vampir je jednostavno biće iz naših noćnih mora koje se vraća da posećuje, nažalost, uglavnom svoju porodicu, kao i veštice. Posećuje svoju porodicu. Prvi vampir je bio Petar Blagojević. Prvi o kome se pisalo u zapadnim novinama. Eto. On je 1525. Mogu bih da pogledam u knjizi, ali pričat ću iz glave, pa i ako omašim. 1725. je zapis bio o njemu da je umro i da se povampirio. Pročulo se tako što je celo selo poslalo pod carskog upravitelja, jer je tada bilo Austro-Ugarska deo, to selo znači. I su došli, otkopali su na zahtev seljana leš, jer je žena tvrdila da joj dolazi muž svake noći, i to malo smešno deluje, ali da traži opanke. Znači, dolazi iz noći i noć da traži opanke. Oni su ga iskopali i proboli kocem, tvrde da je krv koja je izbila bila sveža, i eliminisali su ga, postoji zapis o tome. To je bio prvi koji je skrenuo pažnju da postoji nešto što se zove vampiri. I to su pisale, ja sam našao čak skenirano te, pedantni Germani su skenirali svoje istorijske izvore, to je u novinama, da Deutsche Zeitung ili neki, znači i u Austriji i u Nemačkoj, u dve novine su izašle, znači u kratkom razmaku, ta priča sa imenom Petra Blagojevića i sve, znači ja sam uspio da je nađem, na primjer Čajkanović o tome piše po čuvenju, njemu je rekao neko ko je čitao, ali ja sam u ovo vreme moderno interneta uspio da nađem taj članak, na primjer, kada sam pisao o tome. Onda je 1727. dve godine kasnije, drugi slučaj zabeležen, čovjek koji je zabeležen pod imenom Arnold Paole. Zapravo je verovatno u pitanju Arnaut Pavle. Jer je on u tom periodu došao iz, da li je on poreklom, znači, ne, ili je, priča se da je došao iz turske službe tada, i da je pričao kad je došao u selo u koje se nastanio, nisam siguran da li je njegovo selo, to nema u izvorima, a da je se sreo dok je bio u turskoj vojsci, da se sreo sa vampirom i da ga se rešio tako što se napio, kako reče, njegove krvi i zamazo zemlju na kojoj je bio, tako nešto. I kao vampir ga je ostavio na miru. Međutim, nakon što je on stradao, on je pao, ja mislim, i polomio vrat, tako nešto, 1727. Ubio ga vampir. Ne znamo tačno šta, ali on nakon toga kreće da oživljava i pričaju ljudi da su ga sretali. I četvoro ljudi je stradalo u nekom vrlo kratkom periodu, baš tih ljudi koji su pričali su ga videli. Ti ljudi su stradali, znači, nakon četiri smrti nerazjašnjene, ponovo se zovu, jeli, carski upravitelji i ponovo dolaze i ponovo rade
ceo proces eliminacije vampira. Međutim, nije prošlo, ja ne znam sad, još godinu dana ili tako nešto, ponavlja se u istom selu, ista epidemija sa još više vampira. Tad priča da ne znam da je bilo, ja mislim, pet vampira, i tada su dolazili i to je bilo, znači, seljaci traže da se spale, seku glave, udaraju koci, ovi su nešto od toga odradili, ali imamo zapise, to je meni fascinantno iz tog slučaja, zapise petočlane komisije od koje su tri lekari koji pišu o eliminaciji vampira. Znači, to je, i naravno, nakon toga senzacionalistička štampa je to prenela na načine raznorazne, znači, zapadna javnost, i ne samo naš, nego zapadna je smatrala da postoji vampiri, da su, oni su to verovatno smatrali, ne znam, virusom, bolešću, kako, ali da postoje vampiri i da to se smatralo, o tome su se pisali doktorati, o tome se raspravljalo u najvišim mogućim krugovima, znači da je to činjenica da vampiri postoje. I tek posle toga je Bram Stoker, dosta posle toga, napisao Drakulu, roman po kome sada svi zamišljamo stereotip vampira, ali nikad ne razmišljamo da je taj stereotip potekao od naših priča. Znači, od priča iz tog vremena, od novinskih članaka, od svega što je brujalo na osnovu vampira sa ovih prostora. Pa kako je Drakula postao glavni vampir? Pa ne znam kako, on je po Vladu Cepešu, jel tako, koji je imao par tih jako slikovitih i znate, za nekog pisca, vladar koji je, da bi sprečio tursku vojsku, ja mislim, da dođe u Sovjetsku, nabio na kolac ogroman broj ljudi uz put, da oni prolaze sad, da li njegovih ljudi, da li zarobljenika, da li čega, ali, znate, to je prilično jeziva scena i pretpostavljam da je bio jednostavno opčinjen tim njegovim likom, pa mu je bilo prirodno, Bram Stokeru kao piscu, da se veže za taj lik i da razvije dalje priču koju je već vrlo moguće i vrlo verovatno čuo kroz, eto, te razne, znači, to je postala, kada se ta vest, znači, ta dva, tri događaja kada su se desila, vampir je postao, da kažem, nešto o čemu se priča, i on je vrlo lako mogao na mnogo mesta da dođe do saznanja o vampirima, i onda je samo, kada je birao ko će da bude vampir, verovatno je ta priča istorijska o tom grofu bila dobra da napravi od njega to što je napravio u knjigama i da mi danas o svom vampiru učimo iz druge, treće ruke. Da li ste čuli možda neki novi slučaj vampira kod nas ovde? Pa nisam čuo, pisao sam da se neki Pajo Jovanović iz sela Tupinari, ako sam dobro pamtim, to u mojej knjizi, to je 1923. I to je poslednje što su novine pisale o vampirima, da ja znam. Evo, ja znam novi. Ajde, kažete. Primer, možda pre svega nekako meseci u novinama je izašao kao članak, da je žena iz nekog sela prijavila policiji da je reše vampira, zato što taj, naime, vampir je njen komšija koji svako večer dolazi kod nje i tera je da pričaju zajedno. I onda jednostavno je dosadilo sve to, ne može da spava. Pokojni komšija. Da, pokojni komšija. Neverovatno. Ne znam kako se tačno završila priča, zaboravio sam, ali u principu policija je to onako odbacila. Možda i nema dalje, da možda se završava time što je pozvala policija. A postoji takođe slučaj gde, mislim, to sam ja lično čuo od mojih, da kažem, rođaka sa sela, gde i dan danas ponekad pokojnika krišom u vodu iglijom u petu. Da, ne samo to, ima mnogo tih... Ranije je bilo dosta radikalno to, ili mu iseku tetive ispod kolena, ili mu nabiju kolac u glavu, kasnije su nabijali kolac na mestu gde je glava ili gde je bila glava, pa su kasnije nije bio samo kolac, nego je bio ili glogov kočić, pa može i ekser, vremenom se popušta, kako bi rekao, kako se gubi, ali suština ostaje. Pa onda posipanje, ima toga još ostalo, se posipa oko groblja neko trnje, to je to, da on ne može da izađe, vampir, rekao sam im, nadgrobni kamen u osnovi služi za to, jer duša, šta je naš, kako kažu, Bog da mu dušu prosti, a to ne znači Bog da mu duši oprosti, jer bi se tako i reklo, nego Bog da mu dušu pusti da izađe iz tela, i onda duša kada izađe, ona ima zašta se često hvata, to su kamen
i voda, na primjer. Zašto se voda, to isto sačuvano, zašto se voda, kada mrtvac izađe, prosipa voda iz lavora, iz kuće. Jer možda je duša ostala u lavoru, pa da se pusti. Zašto se pokrivaju ogledala, isto kada umre mrtvac? Isto ogledalo kaže da možda može, da se iza njega veže duša. To su neke... Kako se zaštititi od vampira? Kako se zaštititi od vampira? Pa eto, rekli smo, pustimo bradu, obučujemo se neobično i nadamo se da neće da nas vidi. Ne, ali to je... Tako su zaista, pošto su verovali da se vampir i danas u osnovi, ali... Verovanje vampira da se vampir vraća na svoju porodicu. I uglavnom, svi ti slučajevi prijavljeni, eto, vi ste sad dali slučaj koji nije porodica, da dolazi kod komšinice. Ali možda je on imao nešto sa komšinicom, možda je on smatrao komšinicu porodicom. Ali u osnovi vampiri dolaze u svoju porodicu da tamo, znači, tu prave štetu, da kažem. Znači, to je, oni proganjaju svoju porodicu i sve ovo što smo rekli je zaštita od vampira. I nema, ako se već vampir jednom pojavi, znači ako ne uspe, znači ako se ne proslavi 40 dana da ga nije bilo, nego se pojavio, nema drugog načina nego kao, pa eto, baš Glišić piše o pripovesti da vode konja vranca, koji će da ide preko grobova, ako se, mislim da je on, mada je to inače verovanje, pa kada vranac neće da pređe preko nekog groba, to je to mesto gde je vampir. Znači, i onda jedini način je ovo što su seljani zvali ljude da urade, da se eliminiše glogovim kocem i ostalim spaljivanjima i ostalo. Znači, ne znam za slučaj da se drugačije, da se vampir povukao sam. Ne znam za tako, ja nisam naleteo na tako, ništa od ovih priča se ne završava tako, obično je. I to jedini način, znači, zaštite je da se ne pretvori u vampira, pa ga čuvaju mrtvaca, to je ostalo i kod nas, često bdenje. Da, da, da. Poenta bdenja je da se spreči da padne senka neke životinje ili da neko pređe preko mrtvaca, jer to je obično, tako se kod nas nastaje vampir, ne nastaje ugrizom, nego... Jer obično vampir, ta životinja koja pređe preko njega, to je životinja kako će onda se manifestuje kad izađe iz groba. Inače, vampir ima, prilično je filmski kod nas, kako bih rekao. On jeste ovako opisan kao crvenkast, manje više kao mešina sa... Priča se čeka nekad da nema kosti, da je lako, vrlo elastičan, ali može da se pretvara u tu životinju koja je prešla njegov grob, može da ide izuzetno brzo, da se skoro ne može pratiti očima, može da ide bilo gde, osim preko vode i trnja. To su ove dve stvari, znači, kada se postoje trnje, tako da... Ali zaštita je samo ne dozvoliti da vampir postane. Danas se često spominje jedan termin, energetski vampirizam. Da li to nekakve veze ima sa našim vampirima? Pa ne znam, ja sam, inače, da. Šta mislim? Ja sam čak i primetio možda da neki ljudi tako reaguju na mene, ali ja ne znam, ne bih to spajao sa mitologijom. Ne znam, prosto, da li to ima, ne mogu trenutno da smislim ništa što bih... Moderna mitologija. Ništa što bih vezao za direktno verovanja stara o kojima pišem. Znači, to je nešto, ja mislim, novijeg tipa. Možda će za jedno 100 godina i o tome da pišu, kao da. Tipu vampira, energetski vampir. 21. veka. Da. Kako su po prirodi veštice bića? Veštice su bića, o tome piše već Vuk Karadžić, imate u rečniku i ima on jednu čudnu knjižicu koja se zove Verovanja stvari koji ih nema. Znači, kao verovanje u stvari koje ne postoje. On tu opisuje isto i vešticu i on u suštini priča i ono što svi Sloveni veruju, da je veštica žena koja svojim sopstvenom odlukom, znači, stupi u... Ima veze sa đavolom na neki način, ako smatramo, to su već hrišćanska verovanja, ali znači ima vezu sa nečim nadprirodnim i nauči stvari koje nisu namenjene ljudima. S tim što imate, to bi bila veštica u osnovi, ali imate... Vešticama zovu i neke babe koje žive izdvojeno na obodu sela ili, ne znam, koje znaju svašta, kod kojih dolaze za razne usluge. U smislu, čak i, mislim da je koren reči vešt, kao veštica, ona zna svašta da uradi što ne zna običan čovjek da uradi. I naravno, sve je vezano sa magijom na ovaj ili onaj način. I
To su, znači, to bi bile veštice. Znači, kod nas je, imamo tolerantniji pristup tome nego što su imali na zapadu kroz vekove. Nismo imali neke onako masovne... Da li bilo spaljivanja kod nas? Pa bilo je, ali imamo, znači, priča se, ima jedan, znači, zaboravio sam kako se zove, zapis, da je Karađorđe čak naredio da neku vešticu između dve vatre ispeku, ali ne znam da li je tačno, jer ima i nađen je 1903. navodni Karađorđev zakonik iz 1807. Ali nisam duboko istraživao, nisam siguran koliko je, znači, relevantan dokument. Dobro, bio je zakonik. Ali liči. U knjizi je koja priča o razvoju prava od 1800. i neke kod nas, navodi taj zakonik. I on kaže u jednom članu, mislim 10, da oni koji žene muče ili spaljuju ili ne znam što sve rade, pa nam se beli, tako je citat, pa nam se otprilike, pa nam se beli svet smeje zbog toga, ti da budu kažnjeni istim onim što su radili tim ženama. Znači, on je, tako da ne znam koliko je relevantno, sad dovode on, spalio neko ko ima taj stav, a imamo isto i zapis da je Miloš Obrenović 1822. sprečio da neku babu za koju su tvrdili da je veštica, da je rekao nemoj niko da je pipne, jer ona nije veštica, kaže, kamo li nešto više od toga, nije da je pipnu, znači, on je isto stao, tako da, bilo je ljudi, priča se da je neki Karađorđe vojvoda na nekom, to je, ne znam, u nekom selu, isto neku za koju se pričalo da je veštica, eliminisao, što bi rekli, tako da, ali to su sporadični. Eto, ja sam vam naveo sve što sam našao, možda 3 ili 4 slučaja, možda ih je bilo više, nisu zabeleženi, ali svakako nije bila ona masovna histerija kakva je bila, ne znam, u Salemu, što ima sad gomila filmova o tome, pa, znači, nije bilo te istrage veštica masovne, znači, toga nikad nismo imali. I kod nas ima, kako narod prost, to kažu, i to je u tom zakoniku Đorđevom isto, nemoj da ih neko baca u vodu, a tako se veštice istražuju, znači, veštice bace u vodu, pa ako potone, onda je okej, okay, onda je žena, onda izvade, ako ne potone, kao onda je veštica. To je ali se kod nas... I onda spava. Pa, ne je mnogo verovatno, ali ima kod nas je bilo kada veštica prizna da je veštica, čak pre toga, pre nego što je, znači, ako oni optuže, ona prizna da jeste, onda je oni oproste. A zašto je oproste? Zato kad se veštica prokaže, onda prestaje da ima svoj moći. I onda može i da pomogne ljudima i može, kaže, zna i trave, da... Kaže se da veštice jedu srca svojoj porodici. I kako to rade, to su isto to priča, domen fantastike, ali baš ono je bajkovite, ali tako je. Kaže, udari ih, nađu ih u snu, udari ih, izađe kao prvo što veštica, bez obzira na godine, može da nastupi, ona izađe kao leptir, rekao sam da je to slično sa vampirom, ali to je baš za veštice uvek vezano 100%, za vampire povremeno se pominje, tako da mislim da je suštinski odrednica kod veštica. Izađe iz tela kao vampir i onda nađe neko ko spava, onda se verovatno tu nekako transformiše ponovo u ženu, jer kaže da uzme metlu pa ga udari po, kako kaže, bukvalno citat, po levoj sisi, koja mu se otvori tu grudni koš. I ona mu pojede srce i nameni kako će on da umre. I on bez srca živi, koliko ona rekla, 30 dana, 40 dana, i tek posle umre. I kažu da kad se veštica prokaže, ona navodno može to da zaustavi ljude koji će da umru zbog nje, ona uspe nekim travama da to nekako reši da oni ne umru. Sad ne znam, to je, ne deluje mnogo ubedljivo, ali tako to je zabeleženo. A vračare? Pa, to je ovo što sam vam rekao, to bi ličilo znači, na ove... Znači, vračari i veštice... Pa ne, to bi ličilo, vešticama nekad zovu žene koje nisu u toj... Znači, veštice imamo baš kao veštice u smislu... Čuvaju neke, namažu se ispod pazuha nečim što čuvaju u crnom loncu koji, ne znam, u nekom budžaku, pa kaže... Ni u trn, ni u grm, već na pometno gumno, imam baš citat kako sam našao, pa onda odleti na neki orak gde se skuplje sve ostale veštice, to mi deluje kao da su maltene druga vrsta bića, nisu znači malo, a imamo vešticama nekad zovu i žene koje jednostavno su vešte s nekim stvarima, koje ne pokazuju taj nivo veštičarenja, ne znam kako da ga nazovem. Tako da, tu mislim da su vračare to, da su vračare taj tip koje nisu bar javno poznate kao
Ne znam, nija. Znači, ja bih to, znači, Vračare, inače mi imamo vraćanje kao čitanje budućnosti, mi imamo to kod nas sačuvano i u rečima i u, znači, vidoviti. Onaj... Kako se čitala budućnost? Mnogo ima načina. Ima, znači, bacanjem koščica, gledanjem u plećku, gledanjem u pasulju, u ovo, u ono, ima mnogo raznih, ali su... nije čak važan toliko ni način, ali više su je verovalo, to su Vračare. Vračare, da. Dobro, Vračare, Vračare. Ali više se verovalo kroz istoriju, više sam našao po tome nekih zapisa o vidovitim ljudima. To su kao oni ljudi koji, to je ovo što ste mi pitali da li vile predviđaju. Ne vile, ali tako neke ptice, ali se smatra da ljudi postoje koji predviđaju sudbinu. To su kao vidoviti ljudi, vide ono što drugi ne vide. I oni mogu da vide u budućnosti, mogu da vide dešavanja. A imamo predviđanje baš mitološko. Postoje bogovi koji su zaduženi za predviđanje. Imamo, znači, priče o Triglavusu. Da u Triglavovom hramu svešteni koji čuva konja. I uvek se smatra da je konj. Bog je, nikad se nema pokazivanje. Ali uvek sveštenik vodi konja u ime Boga. I onda izvodi neki ritual, na primjer, prelazi preko kopalja, pa se negde priča da ne sme zgazi ni jedno koplje kad ga prevede tamo i nazad, inače ne treba preduzimati pohod, bit će loš, ili nekad se priča su koplja bela ili crna, pa samo ako zgazi crno je. To su sad razni zapisi gde je teško ustanoviti, možda su i varirali od mesta do mesta, običaj pomalo, ali suština je toga. I sad ja se smatra da nije konj taj koji gazi, nego da konja jaše božanstvo, svešteni ga vodi i ako treba da se preduzme poduhvat, neće božanstvo dozvoliti da konj zgazi na to. I u tom smislu, znači, je bilo predviđenje, tako su se donosile vrlo značajne odluke. Znači, vrlo značajne odluke, tako se odlučivalo da li će da se pođe u rat kada neko nešto... I to je vrlo bitno. Znači, mi kod Slovena skoro da nemamo osvajačkih ratova. Znači... Uglavnom su ratovi, znači, čak naš car Dušan, koji je Dušan silni, jel, znači, najveća je teritorija Srbije ikada bila pod njim. Njega su, on je, znači, sebi dodelio titulu carem Srblja i Grka, ja mislim. Da. Njega su i Srbi i Grci smatrali oslobodiocem od Vizantije, ne osvajač, nego oslobodiocem, on je dočekivan raširenih ruku. Ja sam se u to i lično uverio, kad sam bio na manastirima Meteori, nisam ni očekivao, tamo sam našao dosta izloženih zapisa o koji veličaju naše, mi ih doživljamo, naši Dušana i naslednika koji se proglasio, pamtimo kao Uroš Nejak, jedan se proglasio carem Srba i Romeja, ja mislim. Znači, o njima Grci sve najlepše doživljavaju kao svoje. Znači, oni su njihovi carevi iz grčkog ugla. I meni je to bilo. Oni su ih dočekali kao oslobodioci. Znači, Vizantijsko carstvo, kao Romejsko carstvo, kao Istočno-Rimsko carstvo je smatrano tim osvajačem, a Dušan je smatran oslobodioci. Tako da, kod Slovena skoro da nema... Rekao bih nema, ali verovatno mogu uvijek da se nađu ekscesne situacije, ali u osnovi, u većini slučajeva, nema osvajačkih ratova. Ko su Todorci? Kako su to biće? Todorci. Todorci su jedna od najčudnijih bića slovenske mitologije, koja su prosto teško i zamisliva. Znači, imamo... Oni se pojavljuju u Todorovu nedelju. Todor je hrišćanski svetac i velikomučenik. Njegova nedelja pada, ako se ne varam, krajem februara. A to je nedelja za koju se kaže, što nema nikakve veze, znači, sa hrišćanskim svecem, da nikako ne treba polaziti tada na put, jer se pojavljuju bića, mitska, koja su vjerojatno imala drugo ime, ali je to ime izgubljeno. Tu je, recimo, prilično uspeo proces potiranja imena novim praznikom, jel' li? Todorovom nedeljom, pa se oni zovu Todorci, a oni su zapravo spoj konja i ljudi. Oni su, teško da objasnim, to mi je lakše da prikažem. Oni su... Što kao kentauri?
gore. Oni imaju ceo gornji deo evo ga ovako, znači čovjek raste, nisu oni, ima glava konja postoji. Oni su, rastu ljudi iz konja. Oni su, znači, prilično jedna groteskan spoj čoveka i konja. I oni se pojavljuju te nedelje, tada ne treba ići na put, tada se peče pre toga neki kolač koji se pravi kao rupa, kao kopito, pa se daje konjima da bi se valjda sprečilo, se pojave tu pored. Tada se ne pale vatre u kući. I pričalo se da te todorce koji idu i gaze ljude na koje naiđu, sledi taj konjani Hromi, koji se nekad opisuje kao konj, a nekad kao čovek, ali to je opet, videli ste kako izgledaju, znači i on je verovatno spoj, taj jedan i drugi opis tačan, on je i konj i čovek, koji ide pozadi i hramlja i on je ovaj, taj najopasniji i od njega se treba sačuvati. Tako da, prilično prosto čudno kako su hrišćanski sveci neki dobili osobine. Znate, sveti Ilija, gromovnik, dobio je potpuno Perunove atribute. Znači, on je preuzeo na sebe ulogu starog božanstva i to niko i ne pokušava, niti bi mogao i da pokušava da iskoreni. To je jednostavno... Sam rekao, mi imamo tu nevjerojatno, kao sunđer smo za te stare obrede, sve se nekako sačuva kod nas i meni je to za neko ko istražuje mit kao meni, to je bilo, mnogo mi je olakšalo posao, mnogo stvari može da se vidi svuda i da se potvrdi na terenu bez da se ide, ne znam, u neke daleke zemlje, jer imamo, čuvamo sve to i kod nas. I tako da, eto, todorci su jedna od čudnih spojeva gde je neko mitsko biće koje imalo ko zna kako ime dobilo ime hrišćanskog sveca, pop hrišćanskom svecu. Nismo rekli da li su Sloveni verovali u zagrobni život i šta se po slovenskoj mitologiji dešavalo posle smrti? Sloveni jesu verovali u zagrobni život. Tu ima nekoliko teorija. Da je postojao, znači u svakom slučaju ono što se uvek poklapa, postoji donji svet. On se opisuje ili da je negde gde se sve, iza voda, gde se sve reke ulivaju, pa je negde iza mora, ili da se u njega stiže kroz neke jame i pećine koje imaju neka, ima dosta pripovetke koje ima, na primjer, aždaja koja pojede braću svu, pa najmlađi dođe, pa je, ne znam, ona mu objasni kako da otvori prilaz gde ima mnogo ljudi, pa i njegova braća. To je, znači, donji svet. Ona je njih pojela, a on će da ih nađe u nekom, na nekom mestu. Znači, to su uvek te neke pećine sa skrivenim ulazom. Jame i pećine sa skrivenim ulazom ili, kažem, preko mora. Ima dosta tih običaja da se od toga da se, znači, taj lavor kad neko umre, koji se sad prospe negde, on se suštinski uvek pušta u tekuću vodu, to je bilo, ali tada si živelo u tekuću vodu, sad često nema, pa sad ljudi zavrljače taj lavor bilo gde. Poenta je da se pusti u tekuću vodu da bi duša stigla tamo gde treba da stigne. Kažem, verovatno prevoze duše vodeni duh i njegovi podanici, to je verovatno njihova svrha u mitologiji, da prevezu umrle na mesto gde duše obitavaju. I ima priča o tome da je prav, jav i nav, kao tri sloja. Jav je ovo naše java, jeli? Pravi mesto gde su božansko i imamo nav, loše mesto, kao mesto za mrtve, negde kao pakao se smatra, negde samo kao mesto za mrtve, ali kako god okrenuli, verovanje u zagrobni život postoji. Postoje čak one priče, ima ih mnogo, kada čovek umre, zašto se nose, na primer, eto, to i daje, to je čuvano do dana današnjeg, zašto se iznosi hrana na groblje? Da bi, daje se zaduši, daje se onome koji je u grobu. Nekad se uz njega sahranjuje štap. Zašto se sahranjuje štap? Da bije duše kojima ne donose zaduši, pa bi od njega hranu da uzmu. Znači, ima toliko je to verovanje nekad spušteno na taj nivo, eto, bukvalno tu ispod gde je sahranjen čovjek, ima nekih, tako da uvek postoji neko verovanje u zagrobni život.
i ovako i onako postoji da je, ne znam, kada su se ljudi prvobitno, to imamo ostatke toga što smo pričali i u vinčanskoj kulturi, ali kada su se ljudi, bar neki, sahranjivali ispod praga ili pored ognjišta, ispod ognjišta, bilo je da se izrežu nokti mrtvacu, kad više nisu mogli tu da ih sahranjuju, onda su krenuli ih iznositi iz kuće, onda ostave nokte, pa ih stave ispod praga. Pa je bilo, što uzmu mu meru, pa taj metar, što su uzeli meru, njega sahrane ispod praga. Jer to se, da nešto ostane, što označava pokojnika, da čuva mir i slogu u kući. I tako imamo dosta tih, to je zamena sahranjivanja ispod praga, takvi običaj tog tipa. I to je direktno, znači on ostaje tu da čuva kuću. Zmija čuvar kuća, ona je neko ko nosi duše predaka, znate tu priču. Zmija čuvar kuća čuva svaki dom, pojavljuje se samo kada će da se desi neka nesreća. Ne treba je ubiti ni slučajno. Znači, ona je tu da čuva one otelovljenje, da ga tako nazovem, pretka koji se prikazalo da bi ukazalo na oprez. Da će nešto loše da se desi ako ne bude oprez. Znači. I tako, to su sve, znači, mogli bi o tom zagrobnom životu vjerojatno dosta još stvari da pričamo, ali to je to, to su najvažnije stvari. Evo, za kraj možete nam nešto reći o vašoj trilogiji, Bajka nad bajkama, čemu se tu radi? Još nije trilogija, još uvek imam samo dve knjige. Još uvek imam, znači, prvu bajku koja se zove Senka u tami, imam drugu bajku koja se zove Dva cara. I Treća noć se zove treća knjiga koju završavam u ovom periodu, nadam se da će ove godine biti. To je, kao što sam vam rekao, ja sam, znači, ono što, od ovih knjiga je krenula ideja da ja uopšte istražim slovensku mitologiju. Ja sam prvo smislio roman, pa sam preko romana shvatio da ja ne znam dovoljno o slovenskoj mitologiji, i onda sam krenuo da istražujem slovensku mitologiju, i onda sam 7 godina to radio. I to je ovaj problem što sam 7 godina istraživao da bi od toga nešto iskoristio u ovim romanima. Jer sam želeo da znam, želeo sam da oni, da moji junaci nailaze na ljude koji veruju u to u što su verovali Sloveni, znači na ovim prostorima i šire. I želeo sam da iskoristim našu epiku, naše epske pesme i priče i da ih uklopim kao slagalicu u jedan događaj koji ima početak, razradu i kraj, a da to ima smisla, da ne bude nabacano potpuno. I iskoristio sam tu nekoga ko bi možda mogao da bude prisutan u svemu tome, a da ne bude vidio, znači, devojčica koja je slepa, koja ima 12 godina i koja je uvek skrajnuta od dešavanja, ali uvek tu. Ona mi je element koji spaja celu našu epiku u jednu celinu i oko nje se vrti priča i ona je mogla i da bude zaista u tim događajima i da bude nevidljiva ili nebitna, jer ne može da se bori ozbiljno, ne bi možda narodni pevač ni opevao, ali ona je to, njena sudbina je ono što ide u knjigu i prati ceo naš ep. I na kraju, znači, sve najznačajnije pesme i pripovetke ću ja uključiti u to. I to je sad zanimljivo. Znači, ja pišem tu, tu su i pesme koje smo učili u školi i čitali, znači, ovako. I čudno je kada to ne zna, kada moja prva knjiga ima 6 izdanja ovde, gde svi koji je čitaju prepoznaju, pa ne znam, malo, pa naiđete na nešto što znate kako će da bude, a ne znate nikad kako će da ide dalje. Kada je ovde dobro prošla, ja mislim da je to nešto što bi trebalo i prevesti i da će da negde gde ne znaju te naše priče i pesme, da bude još bolje prihvaćeno. Da li postoje ti planovi? Pa postoje, ja radim na tome. Moja želja i plan, nešto što znači, stvarno već mi je prevedena jedna knjiga i malo više, ja mislim i druga delom. Ja treba da, pošto ja znam dobro engleski, ali ne dovoljno dobro bih prevodio, ja radim kontrolu, korekturu toga, da nazovem, korekturu. Pa sam sad to, trenutno mi je to na čekanju, jer treba da treću knjigu završim, to je bitnije da kažem, veći, pa ali čim završim treću knjigu, vraćam se da završavam tu lekturu i ja spremam to, znači, ne znam, slovenska mitologija postoji, odlomak obiman na ruskom, vidjet ćemo, to je, znači, još u nekim
ispitivanjima, pregovorima, ima nekih interesovanja iz nekih neočekivanih zemalja za moje knjige, ali ništa još nije od toga realizovano. Znači, još nisam objavljen, preveden jesam, ali još nisam objavljen nigde van Srbije, ali nadam se da će se to relativno skoro promeniti. Eto, tako. Nenade, hvala vam puno na vašem gostovanju. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju produkcije Balkaninfo. Hvala vam na pažnji. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu rad naše produkcije.